Dragi gledalci, imam veliko zadovoljstvo i priliku da pozdravim i poželim dobar dan našim današnjim gostima. I kao što to uvijek činim, nadam se da gospoda neće zameriti, predstavit ću prvo moje drage dame, Jelica Kovačević danas sa nama i Jelena Gavrilović. Dame, dobar dan i dobrodošle. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, ja ću sad s ove strane predstaviti dva Željka. Prvo Željka Samardžića. Željko, dobar dan i vama, dobrodošli. Pozdrav vama i svim gledalcima. Željko Vasić danas sa nama, dobar dan Željko. I Sanja Ilić, Balkanika, dobar dan i vama, dobrodošli. Dobar dan i svima i gledalcima. Nadam se, evo za početak samo da vas pitam, da li ste se udobno smestili ovdje kod nas u studiju, da li je sve u redu, da započnemo naše današnje druženje. Kako se osjećate, evo Željko, od vas da krenemo? Super, super, evo, baš lepo. Ovo je zvučilo kao u avionu. Okruženi smo dragim ljudima i u startu je dobro. Mi smo se privezali i možemo da poletimo. E, pa Vanja, dobro ste me i pomenuli. Vi ste, pored toga što sve radite i pišete muziku, čak i za film, pročitala sam da ste napisali i muziku koja se vrti u našim avionima Air Srbija. Da li je to istina, evo, za početak? Istina. Između ostalog jeste. Za početak, koliko sam poena dobio? Istina. 10 poena. Pa da, eto, čak se sećam, ovog leta je bio neki mali avion, išao za Crnu Goru i ja ulazim u avion, a stjuardesa kaže, izvinite, ovaj avion nema za muziku, znate. U redu je, jel da? Okej, okej. Evo, na samom početku razgovora imate puno novosti koje se dešava kod svakog od vas, ali evo da počnemo možda i od dama Jelice. Nova predstava je tu, je li tako? Isterivanje đavola iz direktora marketinga. Jeste, nešto jeste. Isterivanje, krenuli smo od isterivanja đavola iz marketinga, pa idemo dalje, onda isterujemo đavole. Ovo je nešto što je zanimljivo za ovu predstavu, to je opština Krupanj, koja je inače producent ove pozorišne predstave, jer žele da decentralizuju premijere uopšte i pozorište koga ima previše u Beogradu, pa eto zato i cijela priča kreće iz Krupnja i premijera je bila 4. novembra i eto sad polako kreće život pozorišne predstave i idemo dalje. Pored tebe, Saša Joksimović. Saša Joksimović, Srđan Ivanović, tekst je pisao Božidar Knežević. Tu je i Žika Nikolić, Žika Šarenica, kao vi u avionu, tako on kod nas u predstavi. A inače, opština Krupanj ima i velike afinitete prema glumi, tako? Jeste, s obzirom da je Ivan Isilović glumac, predsjednik opštine, gradonačelnik, tako da sve to ima nekog smisla. Ima nekog smisla i veza, tako. A Jelena, pored toga što si filmska, pozorišna glumica, ti si se odlično snašla i u muzici, je li tako? Evo, ovdje puno je muzičara, kako? A pre nego što smo počeli, mislim, dali smo ti komplimenti i rekli smo ti se trebala prvo da budeš manekenka. Pa imali smo sad, razvili smo ti teoriju šta sam u stvari trebala da radila. I kojim redosledom, jel? Da, ali sam se Sanji žalila, evo, imala sam morala, sad kad sam iskoristila priliku da ga ovako javno sretnem tu, išla sam na audiciju za jednu seriju za koju je njegova porodica radila muziku i koja je fantastična. Imam ja, znaju svi moji prijatelji, imam ja te izlete u muzičke vode, ja to volim nekako. Muzika je deo mog detinjstva i mog odrastanja i ja sam se prvo bavila muzikom i svirala violinu, pa tek onda kasnije počela se bavim glumom. Ja mislim da glumac u tom smislu mora nekako da bude kompletna ličnost, eto. Tako da volim ja te male izlete. To je svakako plus na ovo za svakog glumca. Kad smo kod noviteta, Željko, moramo da pomenemo vaš novi album. Jeste izdat u julu, je li tako? Zavrteo se... Da, moj novi album je izdat u julu mjesecu, ali na jedan specifičan način, putem interneta, tako da su mogli svi... A i vi pratite ove nove tendencije, je li? Pa, mislim, to je kao neki novi projekat da spojimo ugodno sa korisnim, tako da svi oni koji su bili raspoloženi da budu na nekom od mojih koncerata narednih, dobijaju pravo da downloaduju i taj kompletan album. Ovih dana bi trebao da, mislim, žao mi je da nemam danas pa da vam pokrenim svima, ali ponosan sam na album koji ima 15 pesama. Zapisi su svi rađeni ovdje u Beogradu, a miksovane u Americi, u LA-u i tamo je rađena postprodukcija i moram reći da sam ponosan na to i na sve svoje saradnike. Vi itekako volite računaju o muzici, ali i o ekranizaciji tih spotova, je li tako? To bilo slučaj i sa ovim albumom? Pa jeste. Vratili smo na neki način ponovno u posao poznatog čoveka koji je divne spotove radio, zove se Zli. Napravio spot za pesmu Mila i tim spotom smo praktično najavili moj novi album. Ovih dana radimo još dva spota, tako da... Radite punom parom, je li tako? Na samom početku emisije oslušali smo jednu muzičku rumeru, a to je bila Željkova pesma Željka Vasića, No pasaran. E sad, prevedi nam i reci nam šta to znači i zašto i šta neće proći. Dobro, ja mislim da nije potrebno prevoditi reči, zato što je to nekako, barem za mene, opšte poznato, jel?
da je No Pasaran neće proći i da je iz konteksta Španskog rata, samo što meni pesma nije revolucionarna, već je ljubavna. Ali je prošlo. Da, prošlo je. Prošlo je, da. Iako je bilo neće proći, da. Tako da, započeo sam neki novi sad svoj muzički opus. Ja volim da album ima neku svoju priču i ambijent i ova pesma No Pasaran zapravo predstavlja tako taj neki drugačiji zvuk po pitanju novog albuma koji spremam i sve je nekako tako malo retro. A opet je upakovan u taj neki moderni zvuk. I jedno čekam da ljudi čuju sve te pesme. Ja neću objavljivati album odjednom. Već sam rešio da to... Zašto? Nije isplativo ili nekako bolje dođe do muzike pojedinačne pesme? Nemo slušao malo pre Željko što je pričao da ide digitalna forma i tako dalje. Naprosto danas je muzika na Deezeru, iTunesu i tako dalje. I ovo tako se sluša muzika, to je naprosto tako. Nažalost, ja volim da imam CD i dalje sam onako staromodan po tom pitanju. Volim da vidim ko je to svirao, gdje je rađeno i tako dalje. Ali takvih ljudi danas ima malo ili pase. Tako da... Neće biti tako i naprosto nema dovoljno mesta kada se snimi album da to mediji isprate, da radio stanice to ispromovišu i tako da. Dobro, za dobre pevače uvijek ima mesta. Da, mi ne slažem se. Izvijedi, za odlično. Ali za album nekako to je, kako bih rekao, danas malo teže, tako da sam ja odabrao da to bude na 3 mjeseca, recimo, da ljudi otkriju po... jednu novu pesmu. I kakve su reakcije publike? Pesma jeste sjajna i novi... Ne, pa sjajna. Sjajna. Ja nisam to sad nešto glamurozno, nešto ni najavljivo. Ja volim da u tom prvom nekom naletu, prvih mjesec dana, osluškujem reakcije i vidim da su pozitivne. Jel da? Pomenuli smo to, digitalizaciju. Šta ti više znači? Broj pregleda na YouTube-u da viš dalje pesma dobro prošla ili ne? Ili možda živi aplauzi publike? Nije to merio. Nije merilo. Sada, to je tema vrlo ozbiljna. Najveći konzumenti YouTube-a su zapravo klinci. I to onda ne predstavlja, zavisi koja je ciljna grupa i tako dalje. A sad, da ne pričamo o tome, nije važno, mislim. Svakako je jedno odmerila i malo veći pregled. I ti pregledi YouTube. E sada, kada pričamo o muzici i umetnosti, mišljenje mnogih da danas i muzika i umetnost da su u velikoj krizi. I nekako... Kada govorimo o pozorištu, svi uglavnom kažu nam glumci da uvijek pitaju da li je to komedija, da li je smešno, sa druge strane, da li je to mainstream muzika brza i da se traži sve nešto novo. Ne znam da li delite ovo mišljenje da su muzika i umetnost u krizi ili ako jesu, ko je krivac za to? Da li su to izvođači ili možda publika koji svi kažu da traži tu vrstu zabave? Mislite na krizu kod nas ili u celom svijetu? Pa kako se vama čini? Da li je kriza kod nas ili u svijetu? Meni u uopšte nije kriza u muzici. Naprotiv, ja slušam radio i strane pesma, ima fenomenalnih pesama. I nešto ne vidim da je kriza. I pored toga što je to tako veliko tržište i tako je ponuda ogromna, i onda je vjerovatno možda lakše u svijetu da se pronađu još bolje pesma. Ali šta ja znam? Kod nas kažu da je kriza autorstva. Ja mislim da su se vremena promenila i sad ovo što je Željko rekao za izdavanje, apsolutno je u pravu. Mi isto sa Balkanikom, sad jedna po jedna pesma, znate kako? Drugo je vreme došlo, sve se promenilo. Sada kad objavite na YouTube-u, vi ste već izdali, to je gotovo. Šta sad ima neko da izdaje CD? Što kaže, lepo je ono da imaš, da ga daš zubaru, automehaničaru ili ne znam, prijateljima. Policajcu ako zaustavi, da ne daj Bože. Nisam pravo kada policajcu, ali možda može i da prođe. Tako da... Ali recimo što se tiče gledanja, gledam svetske zvezde, apsolutno po broju gledanja. Sad to znači popularnost, ali ne kvalitet. Jer kako se zove ono što ima ne znam koliko milijardi pregleda, onaj Južnokoreanac ili tako je. Onaj Gangnam Style. Gangnam Style, on ima 6 milijardi pregleda. Pa evo sad isto da spasi to 4,5. To ja mislim ceo svet ne može da skupi za godinu dana. To je užasno. Ali je to neka čudna priča bila, nešto se poklopilo, neke kockice se složile. I sad danas kad gledam taj spot, nije to tako bez veze urađeno. Jeste onako na prvi pogled debilno, ali kad ga bolje pogledate i vidite šta se tu dešava, kako se tu sve menja, kako vas drži od početka do kraja, i muzika koja je po meni isto tako plesava, ali nešto se desilo i to je prošlo. I gledam da danas svi gledaju, ako hoće da naprave hit, to mora da bude ono, gdje si, kako si, što si, dođi, nemoj, hoću, neću. Pa kraće je to bolje. Pa jeste, da bude ritmično, a da se pamti. Tako da, mislim da u tom smislu kriza nije,
nego jednostavno samo treba da se izabere šta mi hoćemo. Hoćemo li neku finu muziku da slušamo, da bude jednom delu publike lepo, ili hoćemo da radimo ono što vole klinci. A to što rade klinci, to se sluša i u Nemačkoj, i u Austriji, i u Švajcarskoj. Ne misli samo naša muzika, nego i njihova muzika je potpuno ista takva sa tim raznoraznim modulacijama glasa, mada sad i u Americi. Ne postoji ni jedan popularni pevač koji svoj glas nije probacio kroz mašinu i vi čujete, ne da bi on pevao, on čisto peva inače, ali je namerno stavljen kroz mašinu da taj neki novi duh bude takav kakav se traži. Jelice, u glumi, da li misliš da postoji ta kriza umetnosti i ko je kriv možda za to? Pa evo ovo pitanje u poslednjih, ne znam, možda dve nedelje jako često se susrećem s ovim pitanjem. Prosto, ne znam, nisam čovek koji bi voleo bilo koga da osuđuje uopšte, čak ni medije i promociju nečeg što je apsolutno različito od onoga što mi promovišemo. Ali ko je kriv? Ja mislim da jeste kriza umetnosti ako pričamo o pozorištu. Iako pričamo o filmu, možda serije malo bolje prolaze nego, da kažem, ova druga dva medija. I opet svetski trend koji nam se nameće da serije su vrlo popularne. Pa jesu popularne, ali opet kvalitet serija koji se kod nas radi još uvek nije dostigao taj neki nivo koji je možda za sada zavidan za nas koji živimo u Srbiji. Ne kažem da... Tu se ne bi složila sa tobom, izvini što upadem. Da, nema problema, evo zašto da ne, koleginica je tu, pa eto prosto da razmijemo. A da li je istina to kad se izvodi predstava da spitaju da li je smešna, da li je komedija? Pa uglavnom ljudi traže da komediju. Ja posljednjih 6 godina se bavim privatnom produkcijom i produciram u suštini komediju. Evo sad ću raditi Sartra iz Zatvorenih vrata, baš s namerom sam se dotakla tog dela, zato što želim klasiku da igram i želim klasiku da probam da prezentujem publici. A iz tog razloga baš sam radila komediju konstantno. Evo, Jelena, doveži se, rekli se ne slažu da nije kvalitet serije. Sad ću da objasnim. Naravno da postoje prvo ove ere digitalne transformacije. U tom smislu sve što su kolege rekle, ja slažem se, više niko ne kupuje diskove, niko ne ide u videoklubove, mi sve što konzumiramo, konzumiramo preko interneta. I to je tako, preko Instagrama. Mi kupujemo garderobu preko Instagrama. Mi, u poslednje vreme, ja nisam čula da je neko nekog sreo na ulici, a da ga pre toga nije video na Instagramu. Mislim na apsolutno muško-ženske odnose. Tako da, u tom smislu, nije tačno, i ekspanzija je serija, u tom smislu film više kao film nije profitabilan. Kada nešto nije profitabilno, to znači da ti svoju umetnost onda prilagođavaš tržištu. Zašto je kriza? Zato što nema novca za kulturu. Zato što upozorišna plata, ja sam moram da pričam o tome, ja govorim jako otvoreno, nemam problem. Ne volim mistifikaciju, mislim da je svaki umetnik koji mora da preživi od posla koji radi, a pritom da se ne bavi i produkcijom i pevanjem i da radi 300 stvari u isto vreme, ne može da preživi od jedne prosečne plate koja je 400 evra u gradu Beogradu. To je gotovo nemoguće. Tako da onog trenutka kada ti kreneš da radiš ovu predstavu da bi zaradio novac, pa ta predstava je te i te teme, da li steruješ nekoga ili ne, ili to možda nije, pa sad Sartar koji je fenomenalan tekst, ja sve to podržavam, ali ne možemo da govorimo o umetnosti kada mi našu umetnost, zašto nema više autora? Zato što se niko više ne usuđuje da bude autentičan. Jer svi, ja se sećam, evo... Rizikuje se mnogo, znaš. Pa znam, ali nije stvar u tome. I veliki umetnici koje ja i poštujem i volim i pevači i ne bih da ih imenujem, s koje sam ja odrastala, pa kao sad izbace neki hit, ti kažeš, pa nije to više on. Zato što su se ljudi pogubili, ne znaju više... Podilaze publici, ja. Ali ne znaju više za koga ti praviš muziku. Za sebe, za druge, za... Ne znam, ja mislim da je kriza autorstva, u tom smislu bih rekla. A što se tiče serija, evo, sad su se pojavila se na domaćim televizijama par nekih serija, kao što su Senke nad Balkanom i tako dalje. I pre toga je bilo lepi seriju u posljednje 2-3 godine. Recimo, Vratit će se rode, isto fenomenalna serija, tako je. Jeste učestvovala od nekoj od tih serija? Ne, nisam, ja sam Nemanjići snimala, koji su također, to je nešto što će sada da... Aha, to nas očekuje, da, uskoro. Da. I slažem se, kao i u svetu postoje visokobudžetne, niskobudžetne, nemoguće je zaposliti toliko glumaca koliko ima malo prostora, ovo je malo tržište, otvaraju se privatne škole i jedna velika je borba za egzistenciju u svakom smislu, a za autorstvo o tome da ne pričam. Tako da, baš je onako jako opširna tema. Teško je, borba je. Jeste i delimično se slažem, ali ja mislim da je pravi zapravo put da shvatiš da nijedna više institucija ne može da stane iza tebe. U tom smislu ne možeš da se osloniš na pozorište, ne možeš da se osloniš da li imaš jedan koncert tu, govore, nego prosto moraš da radiš. Ja mislim da
da je odgovor u tome, ali tako? A, jeste. Željko, ti sam i produciraš i tvoje pesme i za druge, baviš se svim stvarima. Da li ima krize u muzici ili nema? Koliko praviš kompromis uopšte sa pesmama? Ja ne bih to nazvao baš krizu. Dobro. U tom smislu. Postoji trend već dugo godina da mi muziku uvozimo. Što je jako pogubno. Ali je to tržišno opravdano. Zato što uzimamo proverene hitove. Recimo, mi uvozimo ogroman broj grčke muzike. Tako je, Grci su uzeli svakako. I neko, ja obožavam stvarno grčku muziku u Grčkoj i na Grčkoj. Ali nisam fan tolikog, kako bih rekao, uvoza te grčke muzike. Iako su hitovi. Zato što je gubio identitet i tako dalje. Da. Duga je tema. Ali, skoro sam imao neki intervju vezan baš za slična je tema, bila vezan za muziku i tako dalje. I sad, muzika se sastoji od ritma i melodije. S obzirom da su popularne sve više pesme bez neke izražene harmonije, raskošne melodije i tako dalje, već je baziran na ritmu koji je najprimitivniji oblik muzike. I to govori o tome koliko se taj istorijski muzički točak vraća unazad. I tako bi moglo da se opiše trenutno kulturološko stanje, ne samo kod nas, nego globalno. Znači, muzika nam dakle, ili oslikava i stanje društva. Dakle, mi idemo unazad, prevežbali smo sve, sve je, što jedan moj prijatelj kaže, sve su muzici rekli Bach i Beethoven. Sad sve mi što radimo, to su neke varijacije na temu. Ali mislim da se vraćamo unazad. I da zapravo tržište diktira i muziku, I zapravo je umetnost, sve što se dešava, diktira tržište, financije i tako dalje. Izgubila se ona suštinska nit. Čemu služi umetnost? Da ne može da se to izmeri jer nije egzaktno. Ne može da se kaže ovo više vredi. A mi smo se sveli na to da nešto se to vrednuje. Recimo, opet polazim iz svog esnafa. Po klubovima je merilo koliko je na kraju saldo, koliko se popilo. Samim tim imate to da klubovi diktiraju zapravo kako će izgledati klubska muzika, kako će to sve da se... I ko će im dolaziti. Tako je, i ko će dolaziti. Znači potrošači, oni koji će popiju puno i tako da. To je jedna, stvarno jedna ozbiljna tema. Nije to tako jednostavno, sad ćemo mi to da... U vreme kad sam se recimo ja htio baviti muzikom kao umetnost, nisam imao šanse. Nisu mi pružene šanse. Živio sam u manjem gradu. Kad sam došao u Beograd, tamo početkom 90. godina, ja sam naravno trudio se da se prilagodim, da zajedno sa svojom porodicom preživim. To mi je bio jedini cilj. Mene uopšte nije interesovalo da ja budem popularan, da šta znam. Meni se sreća osmehnula. Imao sam tu sreću da sam imao divne autore koji su mi pravili lepe pesme. Zahvaljujući lepim pesmama ja sam skrenuo negdje pažnju i na sebe. Sada sam već u ovim zrelim godinama. Kako sada na kraju puta, sada sam ja u situaciji kad pevam ono što ja najviše volim. Je li to bilo znači, i slučaj s ovim posljednjim albumom? Sanjao sam, tako je. Ja sam sanjao o tome da ja sad mogu sebi da priuštim to zadovoljstvo. Da ja pevam samo ono što ja volim i što se meni dopada. I naravno da pevam još uvijek za publiku, jer negdje tu publika glavna. Oni su ti koji dolaze na koncerte, koji plaćaju ulaznice. Ulaznice, i ono što je plod svega toga, ja moram se pohvaliti. Do sada sam imao 5 beogradskih arena i 38 sala centara. To je ovako, to jeste zaista lepa veliki referenc. Uspeh. Kako da ne, kako da ne. E sad, vi ste nekako jasni u tome kao umetnici šta prezentujete i koju poruku šaljete. Izvodite sve tako na visokom nivou i nekako bez kompromisa. Ali nekako, kada pričamo o onome što vi radite, uvek se nalazite na nekom novom početku. I kad se završi predstava, mora da se iznova gradi novi lik i produkcija, opet sve iz početka. Izda se nova pesma, opet se na nekom novom početku i treba da prezentujete nešto novo. I kada već stvorite i završite taj neki umetnički moment, stvarate, šta je to ili koja je to osoba ili čija vam je kritika najvažnija da kažete sebi ili drugima da li je to ono što ste uradili dobro i da li treba nastaviti svoj život ili da odustanete od toga. Evo, Sanja, čija vam je kritika najbitnija na tom samom početku? Na početku mi se činilo da je kritika roditelja bila, jer ja sam jako rano krenuo da radim. Da ne kažem sa 12 godina, tad sam slučajno napisao prvu pesmu za televiziju, ali sa 16-17 sam već na Euroviziji učestvovao. Ali kako vreme je odmiče ono i počinjete ozbiljno da se bavite tim poslom, onda shvatate da ipak postoje nekoliko puteva.
ili da radite muziku koja se samo vama dopada, pa ako se dopadne još i nekome drugom, to će biti super. Tako da sam ja bio od onih koji više radio muziku za sebe, nego pa ste imali publiku, sreće da se to dopadne. Pa se tu i tamo neka pesma dopala i publici i to je ispalo dobro. Međutim, kada postanete izvođač, onda ti kompromisi malo dolaze u koliziju sa celom tom pričom i nekako morate da vodite računa o mnogo stvari. Prvo morate da vodite računa koliki je bend. Ja sam u jednom periodu imao 28 ljudi u bendu, to je katastrofa. I sećam da smo pre nekoliko godina išli za Norvešku i to negde iznad Osla, 2000 km, i došlo je nas 30, 28 muzičara i 2 tehničara. I ja sam pre toga rekao ovim organizatorima, Norvežanima, jer samo avionske karte su koštele preko 30.000 evra. Sam rekao, pa kako, ali dobro, Norveška bogata i tada je to moglo. Međutim, to su užasno skupe priče. I onda se nekako vodi računa, zbog toga ima toliko bendova koji sviraju sa dva muzičara ili jedan klavijaturista s onim aranžerom i jedan pevač. I to može da prođe zato što ako je dobar pevač i peva dobre pesme, to prolazi. Ali to je ono što sam teo da kažem, ja sam, od kako sam krenuo sa Balkanikom da radim, pokušao da ipak zadovoljim publiku koliko toliko, jer ipak to je neka etno muzika, ja, taj naziv etno mi je malo čudan, ali dobro, ajde, nema veze. Ali prolazi ono kod publike tako da ćemo ga koristiti. Pa ako kažu da je etno, onda je etno. Mi, recimo, potpuno sam promenio, meni je svaki album drugačiji, meni su sve pesme u životu bile potpuno drugačije. Osjeća se neki rukopis, ali su sve pesme potpuno različite, čak i sa Balkanikom i čak svaki album sam želeo da bude drugačiji. Evo i sad ovaj novi album, to je potpuno nova priča. Ostao je etno, ali je pop rock onako jak i čvrst i došli su mladi neki muzičari, ritam sekcija i to sad na koncertima zvuči onako kao pravi rock, boom. On fenomenalno, da. Pa jeste, i ja uživam. I nekako sam tek sad verovatno došao u neki svoj milje. Iz moje mladosti, jer ja sam prvo imao kao klinac te rock grupi, mi smo sreli, čak smo se sreli na jednom festivalu, Subotičkom, da, pre mnogo, mnogo godina. Ali eto, desile su se neke okolnosti, ja sam se bacio na arhitekturu, završio to, ali opet su se desile neke okolnosti. Evo, žajte što priča, vrti se sve u krug. Opet su se desile i onda sam se vratio muzici. Da, upoznao sam neke pevače u Beogradu, Biseru i ne znam koga još. I onda su krenuli festivali. I onda je krenulo, velika karijera i sve ono. I onda sam zaboravio. Sve ovo što publika zna o vama. Da, jednom trenutku sam dobio pismo sa fakulteta arhitekta da mi kažu, pošto sam upisao i postdiplomske, ako ne prijavite postdiplomske, za 3 meseca propalo sve. Ja sam se nasmeo, rekao, pa ja sam to zaboravio. Da, novi životni put je krenuo. A kad smo o novim početcima, Jelica, čija je tebi kritika najvažnija? Pa meni je najvažnija kritika moje rođene sestre, pošto je u branši, ona je scenografa, zajedno smo stasavale umetnosti i zavolele je. Volim da čujem mišljenje svog kolege Milana Kovačevića, jer mislim da je jedan jako veliki glumac. On je inače član SNP-a. I često se sa njim konsultujem kada radim neku ulogu, ako imam neke nedoumice, volim sa njim da se posavetujem. Dobro. Željko Vasić, da. Tu je. Čija je tebi kritika najvažnija na početku kao potvrda da to što radiš je dobro? Evo, razmišljam. Sve vreme ja sam uvek imao strpljenja da saslušam svakoga i dobronamerne i zlonamerne kritike i tako dalje. Ima razne kritike. I onda sam ja odlučio, tako od prvog dana, zapravo od kad ja snimam i bavim se muzikom, da na kraju ja presečem bez obzira na pojedine kritike. Odnosno, to se zove prihvatanje odgovornosti. Ja nikada nisam mogao da se pomirim sa tim da usvojim nečiju kritiku, a priori kao to je to, i da promenim nešto sve kako taj neko kaže i da to na kraju ne uspe, ne bude dobro, ne bih mogao nekako da krivim drugog. I onda se ja prihvatam odgovornost i stvarno ja saslušam svakoga. Ako to ima smisla nekog i ako se nađemo... Ti ćeš izmeniti, promeniti, ali konačno... Ali za najveće neke svoje hitove, ne znam, voli me, ne voli, želja moja jedina, tako da. Nisam ja dobio dobre kritike od i svojih najbližih saradnika i okoline za te neke pesme, čak i od medija. Ali posle, kako bih rekao, nekoliko dana emitovanja,
Slušio telefon i kao, hej, pa stvarno je dobra ova pesma. Mislim da nisu to egzaktne stvari. I to sad, ukoliko ja to doživim, meni to prija, to je kao delo koje nosiš. Ako to meni, kako bih rekao, ja se osjećam prijatno u tome, sad možeš ti da mi kažeš, to ti baš ne stoji dobro, ali ja se osjećam prijatno i meni je to okej, onda to publika i prepoznaje, ja mislim, tu iskrenost. I tako dalje. Mislim da tu se ja nalazim sa ljudima, da oni prepoznaju to je to, ja to volim i stojim iza toga što radim. Ali si lepo rekao, hoću da poslušam i druge. Kako ne? I napravim tu kombinaciju svoju. Tako je, tako je. Ali ja moram biti odgovoran. I ja na kraju dajem rešenje, ali možda pod uticajem ovoga ili onoga, ja nisam sujetan. Iako mi se nešto dopadne, što ne da promenim i koliko puta sviramo negde i neko nešto ili pogreši u bendu ili nešto doda, kao to, zapamte, to sviramo. Tako da je to okej, ali vrlo je bitno slušati. Uopšte u životu. Pa kad ljudi kažu koliko ti kao puta preslušaš sad neku pesmu, moja žena to iritira. Strašno se slušam, mix 1, 2, 3, 4, 5, 7, post i tako dalje. Kažu nešto, koju ti razliku čuješ ovde sad, sad nešto slušaš stalno i kako ti ne dosadi? Zapravo, valja to kad u studiju, kad se sluša, stvarno slušaš nešto drugo. Ja uvek se hvatam za nešto. A ona ne može to ni da čuje. Ne može tako da čuje. I onda mi treba vremena kad izađe pesma, jedno nedelju danas ja odmorim od toga, da bi počeo da je slušam onako kako jeste. Na pravi način, da. Jelena, tvoj kritičar na samom početku kad treba da odlučiš i pročitaš scenariju, da li je to za tebi ili nije ili nešto, bilo koji projekat da ti ponude? Pa ja sam uvek slušala svoj stomak i svoje neko unutrašnje osjećanje koje mi je govorilo... Nemo Željko se slaže, evo to ti. A uvek znaš, to nepogrešivo znaš da li je, pa i čak i ako pogrešim, lakše mi je kad sam sama tu nekako to osjetila. Ali uvek mi uvek kažem u pozorištu, evo ide premijera, sad će doći ovi kritičari vlasnici umetnosti, a onda ćemo posle njih da igramo predstavu kad oni odu. Samo da prođe. Samo da prođe premijera i onda jer taj pritisak koji ti imaš, jer ti kao glumac, to je jedan tako besmislen posao u smislu tebe drugi biraju, ništa ti ne odlučuješ o svojoj sudbini, ti si tu samo, imaš reditelja koji ti govori šta da radiš, a to je neka tvoja kreacija, ali nisi gospodar kao kompozitor, kao pevač koji može opet da unese neku svoju, neki svoj lični pečat, mislim da je to pozicija u kojoj najmanje odlučuješ. Mama je često tu da me nekako me ona najbolje poznaje, ali zaista jedina osoba koju slušam i po cenu toga i da pogrešim sam ja sama. Željko, da zaključim ovo pitanje sa vama, mada ste se složili, evo vidim sa Jelenom. Pa bukvalno leptirići kad mi prorade na dobru pesmu. Jel vas nikad nisu prevarili? Nisam se nikad prevario, zaista. Dešavalo mi se da uzmem i neke koje nisam baš tako bio. Ali svaka od tih pesama koje su reagovane tako kao ti leptirići je jako dobro prošla. Izuzetno. Jer kroz celu karijeru sam imao sreću da se negde moj ukus pododano sa ukusom publike. Pa vi ste vašu publiku istrenirali onda sve što vi servirate, ona voli. To jeste prava stvar. Hvala vam na odgovor na ovo pitanje. Mi samo pravimo kratku pauzu. Dragi gledalci, nastavljamo naše druženje, ali moram pre svega najaviti naše pojačanje. Novoizabrana misica, Ivana Tršić sa nama, Ivana Tršić, Ivana dobar dan i dobrodošla. Pre svega čestitke. Bolje vas našla, hvala puno na čestitkama. Evo, odmah da nam preneseš utiske, pre par dana je samo bio izbor za mis, nosiš krunu, divno ti pristaje, moram da ti kažem, sigurno si ponosna. Kako se evo osjećaš par dana posle izbora? Preponosno, počastvovano, srećno, svi utisci su, znači stvarno sam prezadovoljna. Jeste, to je bilo samo jedna veća izbora za mis, da si ti puno radila na tome da dođeš ovom gde si i sada, bile su i pripreme, ti si student prava, jel tako? Da, na četvrtoj godini na pravima sam. Bili smo dve nedelje u Grčkoj na pripremama, sve se jako brzo izdešavalo, ne stižem ni da osetim da sam ni Srbije, ali dobro, polako. Sleži se polako utisti. Nekako danas nam je tema emisija autentičnost i šta misliš, šta je tebi izdvojilo da budeš ovogodišnja Miss Srbije? Pa ja mislim da je u stvari celokupan paket bio. Visina, svetle oči, plava kosa, obrazovanje, znači i fizički izgled i duhovnost.
Da. A nekako, kad pričamo o autentičnosti, ovo je koja ima ona druga strana koja nekako pokušava da omalovažava naš uspeh i sve ono što smo postigli. Nekako i tebe to malo pratilo sada posle izbora. Odmah smo krenuli komentari, pa ovako izgledala sa 18 godina, ovako sada. Jel te povredilo nešto? Kako si uopšte reagovala na te komentare? Nisam stigla ni da pročitam te komentare. Nemoj. Da, našli su neku fotografiju kad sam imala 15 godina. Normalno je da sam se od tada razvila, promenila. Promenila sam styling, frizuru, to je sve normalno, kao i sve današnje mlade devojke. Tako da, stvarno, na meni je sve... Ne, nisam mislila da se pravdaš, nego prosto samo da napravimo paralelu. Izvini, postoji jedan fenomen, pošto je tema autentičnosti. Neka to nije bilo tako i dosta pričam sa svojim sagovornicima o svojoj emisiji na tu temu. Poslednjih 15 godina mi smo u principu dobri ljudi, ali poslednjih 15 godina i mediji i mode prosto su kao ubacili neki čip u sve nas da što god da vidimo, što god da čujemo, što god je na meti procene, mi krećemo iz negativnog. Ha, mi Srbije, da vidimo šta joj fali. Aha, Slavo, da vidimo šta mu fali. Ajmo da vidimo šta ne valja. Upravo to, da. Ja sam doživjela milion puta, ako što verujem i vi, da recimo bude neki prijem pa crveni tepih, stvarno svi ljudi lepi, doterani, normalni, s imenom i prezimenom, da kažem, ja, evo ide, taj, ta, baš dobro izgleda. Ma daj, stvarno, šta je tebi ovdje? Ali istina. Taj negativizam u nama, to je nešto što me sve više nervira. Da li su to lične frustracije, neostvarenosti ili nešto treće? Apsolutno. Sve to stoji. I to je uvek bilo. Ali ja mislim da to malo i mediji, ti kad čitaš portale i dnevne novine, teško da ćeš naći nešto lepo za nekoga. Ali mi ovdje pričamo samo o lepim. Kao i reality. Sve što ne valja. Ne, isplivam što ne. Apsolutno se slažem, malopre sam pričala i sa gospođom i u vezi sa televizijskim emisijama. Više nemate lepe, glamurozne, kulturne voditeljke. I mi ne možemo prosto negde da svojim načinom rada, onim što radimo, da dospemo na te portale. Jer ako mi sada neko ovde nekom ne polomi glavu, to nije interesantno. Znači, prosto ljudi gledaju da možda ono neka svoje lično zadovoljstvo u životu prikriju sebi govoreći, vidi, ovo je poznata, upravo ono što si ti rekla, ja mi nas da je jedno drugo ne persiramo, neću mi zameriti. Kao što ja sam sad super, vidi ona kakva je, Vesna, Nada, Biljana i tako dalje, ona nije ništa. Mislim da smo mi kao nacija vrlo isfrustrirani, a i da mediji, to što si još pomenula, da oni tako jednu lošu, negativnu sliku prave. Pa ja želim jedan portal, mislim da postoji u Britaniji ili u Francuskoj, mislim da se zove Happiness. Ma želim da kliknem vesti, da vidim neko ko je lep, neko ko je srećan, a ne ovo, ovo je ubio ovoga. Godinu dana traje farsa sa ubijenom pevačicom, ljudi ne mogu više. To ješte strašno i mučno. U svu žalost i tako dalje. Uključim šta je radila Maca Diskrecija, šta je radila ovo, otvorim srednju stranu novina, porno film. Ako mi se gleda porno film, uključit ću onaj kako se zove X100 ili 1000, pa ću gledati. Ja mislim da je to malo i mediji i porodica. Ja sam recimo odrasla u porodici gde dan danas moj pokojni otac mogu da mu čujem glas kada kaže, gleda televiziju ili čita novine, kaže svaka čast, skidam kapu. Ja to svaka čast skidam kapu, nisam čula. Niste odavno čuli, da. Ne pamtim. Da, a najprve kad smo već... To nisi dosadanska. Evo, iz mojeg iskustva. Ja sam za njih tamo bila dosadna, nezanimljiva. Ko će da me gleda? Ko to gleda? Da, ali vi ste nam ohrabri time to što jesi. Ovo jeste vek površnosti, to znamo svi. Ali i pored toga, ja mislim da je se, pošto je ovo emisija o autentičnosti, da se autentično uvek izdvoji. Evo, kad smo već kod autentičnosti, ja ću vam samo preusmeriti to izbor vaše profesije. Sigurno ste imali tu, što bi Slavko rekao, interdiva koji želite da ispoljite na cenu. Kako si svoju autentičnost, kako si izabrao profesiju u kojom ćeš se baviti? Da li si uvek znao šta ćeš? Da još nije izabrao. Nije nizam. Zato je u talent show, jel? Slavko, da li, kako mi sad to možemo da kanališemo na pravi način? Pa ja, Vesna to odlično zna. Vesna, ja smo završili istu školu. Mislim, išli smo u Vinskoj gimnaziji Podgoričkoj, je li tako? Zapravo krivci za to što sam ja danas su moje profesorice, njih pet, koje su, vjerujte mi, danas jako dirnuti kada sam pravio promociju. Jako je važno ovo što je Vesna rekla, da neke stvari iz prošlosti ne zaboravljamo. Odakle smo došli, koliko god idemo daleko. Evo, meni je veliko zadovoljstvo što sam ja sad dotakao
tu neku svjetsku produkciju, a ja se konstantno vraćam korijenima i sve sam nekako, uvijek sam ja bio prizemljen, nikad ja nisam, to posebno ljudi iz svijeta znaju, ali sad sam više onako emotivniji i dirnut zato što se sve više vraćam prošlosti onom najdivnijem dijelu. Zapravo njih pet, Smilja, Nađa, Mirjana, Tanja i Tanja i Nađa, da. Njih pozdrav za profesorke. Tako je, krive koje su mi u... Ja sam filološku gimnaziju završio. Na trećoj godini smo zapravo spoznali da ja treba da budem glumac. I ja sam poslije gimnaziju upisao, odnosno prijavio se za prijemni ispit. Profesor Bora Stipanović me primio, kod njega sam završio. Uvijek sam želio da budem glumac, to je nekako išlo djetinjstvom, cijelim životom, ali kada sam upisao akademiju, profesorica glasa je zapravo otkrila moj pjevački talent i rekla, ti treba pored glumačke karijere da imaš i muzičku, zato što sjajno pjevaš. I nekako je to išlo paralelno, ali ja sam pored tog narodnog pozorišta i to što jeste pozorišna scena, uvijek volio taj show biznis. Mislim da vrlo vješto vodim te dvije strane i da nikako, mislim da se ne može otkinuti nešto da ode pogrešnim tokom zato što znam šta hoću. Ako danas snimam film, ja sam posvećen toj filmskoj ulozi. Znam šta želim, koji je novi singl koji bih volio da radim. Ok, predstavljam Crnu Goru na Euroviziji, ali sa sve mi to pomaže akademija i to kako smo mi, mislim, pet godina jer sam i završio magistraturu. Ne može da se ništa otrgne kontroli zato što sam uvijek imao tu viziju kako želim da stvaram sliku sebe, a to je multimedijalnost. Zato što sam se vodio tim nekim, hajde da kažem, hollywoodskim životom, odnosno da imate izvrsne hollywoodske glumce koji su izvrsni pjevači, voditelji i nekako su se, sjajno su plivali tim multimedijalnim umjetničkim životom. A kako te je sredina dočekala? Sad ovdje kod nas svako voli da svi rade jednu stvar. Samo da, ne znam, je glumac, ne može nikako da bude pevač, popio glumac nikako ne može da bude voditelj, a ti si se oprobao i u toj sferi. Šta su ljudi rekli? Da li je to bilo u redu ili ne baš? Na početku, zato što ja sam prošle godine proslavio 10 godina karijere, da računam od svoje prve profesionalne pozorišne uloge, bilo je jako teško na početku, zato što sam ja odmah bio na udaru. I čak i pri upisu akademije bila jedna velika emisija za minus slave, bila je glumačkog karaktera, gdje sam bio u finalu drugi. I odmah su oni, to je ovo što je Biljana rekla, ja sam odmah bio na udaru drugačiji, imao sam neku svoju viziju. Prve tri godine su mi bile jako teške, zato što je to bila strašna osuda. I pitao sam se šta ja radim ljudima. Šta je problem? Je li ja nekog diram? Je li ja nekog, nikad nisam nikog pljuvao u smislu, evo pođete na moj Facebook, ja samo širim, jer sam ja po prirodi takav. To što je javno i to što je privatno kod mene se vrlo razlikuje. To me je spasilo, zato što generalno svi ljudi koji imaju, a sad je to baš daleko otišlo, o meni imaju jednu sliku zbog tog javnog i scenskog djelanja. Međutim, kada se sudare sa mnom u privatnom životu, to je veliko iznenađenje. To me je spasilo. Ali u pozitivnom smislu i to je naravno. U pozitivnom smislu, naravno. Bio sam na udaru, onda kada sam shvatio, zato što ja balkansko područje zaista smatram na neki način prokletim, kako to ljudi razumili. Ja mislim da nikad neće ovdje biti bolje u tom mentalnom smislu, zato što mi kao narod, kao nacija ne funkcionišemo dovoljno. Postoje mnogo drugih nacija koji se tako drže sjajno, koji se štite. Mi smo nacija koja su uvijek, ja mislim na ovo balkansko, raduju se neuspjehu. Raduju se, ja sam to osjetio na Euroviziji, vjerujte mi, 6 mjeseci. Sreće pa sam u spiritualnosti, ja sam u Reikiju, imam predmajstorski stepen. I to je jedna moja velika, onako, opna, jedan veliki štit od surove realnosti. Ja sam doživio, ja zaista nisam imao vremena da pratim portale, međutim mene i moj tim izvještavao da sam, ja mislim da sam ja umjetnik iz Crne Gore koji je popio najviše kletvi po portalima. Ja sam, sad smijemo tome, ali da, nije ni malo prijetno. Otac mi je preminuo prije 6 godina, imam mamu, ali me i ta ljubav porodice spasila u tom smislu. Ali vjerujte mi, nije to bilo lako. Zašto? Zašto bi te neko kleo? To je meni kao fenomen. Ja sam svemu tome smijen danas, zato što sam ja uprko svemu tome. Ja sam skoro izjavio i ljudi se u Crnoj Gori pa i na Balkanu, što bi rekla Biljana, kad izjavim nešto, ja sam godinu dana čutao i sad sam izjavio da sam ja najuspješniji crnogorski umjetnik 21. vijeka i iza toga stojim preponosno. Zato što sam ja rekao, vrlo poštujem sve prethodne eurovizijske predstavnike crnogorske, ali koga je podržao, koga je podržao jedan Enrique Iglesias? Ja sam doživio, da, mene je podržao, ja sam rekao, to mnogo košta.
Ko je posle evrovizijskih predstavnika završio najbolje? Ja sam glumac, ja nisam išao za muzičkom karijeru, joj, ja moram da budem pjevač. Ja sam to radio zato što ja to volim i to je ljubav. Mene je ljubav iskrena prema tome dovela sad do tog vrha. Ne mora posle toga više ništa da se desi. A mnogi evrovizijski crnogorski su završili svoje karijere na splavovima i kafanama i molili za tezge. I kada neko se usudi da priča o tebi, a ne znate, ja uvijek imam tu raketu koju opalim. Zato što ljudi moraju da budu svjesni i moraju vrlo pametno da vode prije svega svoju karijeru, da su ustremljeni ka sebi. To je najveći usud. A evo, i ti imaš i potvrdu tvog uspeha, evo, upravo sada se dešava. Nećeš nam i otkrivati više što se sve dešava u Britaniji, ali naravno da je veliki uspeh i evo, makar mi ovdje ti pružamo veliku podršku i veliki aplauz ovdje iz Beograda. A kada nastavljamo priču dalje, Biljana, tebe bi stvarno morala da pitam kako si se usudila da kreneš u voditeljske vode 90-ih, je li tako? Kad je počeo City? Je to bila tvoja prva, prvo medijsko pojavljivanje ili ne? Ne. Ja sam završila 9. Beogradsku gimnaziju, što je isto veoma važno da se kaže, ali mislim da svi moramo negdje da držimo i do onoga ko smo, iz koje smo porodice, šta smo završili. I uvijek sam nekako imala ta afinitet prema književnosti, ali nisam na kraju upisala filološki, već političke nauke, ali u tom nekom periodu sa 14-15 godina počelo su da se pojavljaju prvi manekenski kursevi. I onda sam ja imala takvu želju kao sve devojčice u tom periodu da se oprobam u manekenstvu. Mama je tu veoma podržala i zahvaljujem se, pošto u tom periodu kada su bili čekovi i kada su ti kursevi bili veoma skupi, možda bio jedan ili dva u Srbiji, ona me nekako podržala to prosto da ispravim držanje, da pokažem to što znam na sceni, jer sam ja već sa nekih 5-6 godina učestvovala na onom čuvenom sletu dok je Štito bio živ, pa to je bilo na numera kolo, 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 malo, onda se sve to procvetalo. I uvek sam imala tu neku teatralnost koju sam ispoljavala, pa sam onda tako žela da budem glumica, ali sam mislim da ne je bila dobra u tome, ni u privatnom životu, ne znam da glumim, možda mi je bilo bolje da znam. I posle političkih nauka bila sam u nekoliko spotova kao mlađa i desilo se slučajno, ja mislim da je to stvar prosto sudbine, a ja po horoskopu imam dobre planete, ja sam lav jarac i kažu Bože da mi je sve onako sve u polju medija. Pozvali su me na audiciju za reklamu, odnosno za emisiju Hello, ali niko to nije rekao. Ja se sjećam da su me tada iz agencije Tattoo, koje je držala Mina Zimonjić, pozvali i rekli, evo sutra trebaš da ideš na kanal televizije Pink, pravi se neka reklama i okej, ja rekao dobro, što sam bila baš bolesna, ali ušće mi je bio odmah preko puta kuće. Ja sam otišla nepripremljena i tada smo u stvari shvatili da je to emisija za Hello Top Listu koju su tada vodili Boško i Stanko. I oni kažu, evo, imate minut da se predstavite, a pošto su me u tom periodu svi upoređivali sa Klaudijom Šifer, ja onako sam stala i rekla, dobar dan, ja nisam Klaudija Šifer, ja sam Biljana Obradović, a ovo je novo izdanje emisije Hello. I onda su oni rekli, hvala, dođeni, izađite. Ja sad razmišljam, kažem, dobro, aj sad što si ti devojko pisala političke nauke, novinarstvo, ajde ti lepo kući da kuvaš, i ja sam stvarno čekala neki sat vremena. A u stvari Milici Mitru se to toliko dopalo da sam ja automatski ušla u prvi krug, da su ostali Rekli mi ne bi te više zadržavali. Jec, to je to. Da. Posle toga su me odmah pozvali, jedino sam ja prošla, Stanko je došao da mi čestita i već sam posle sat vremena bila sa njim u studiju i ono što razlikuje nas od nekih novih generacija, mi stvarno tada nismo imali nikakvu podršku. Mi smo se, nažalost, učili ispred TV kamera. Znači, sve naše gluposti, svi naše lapsusi, kako ćemo disati, kako nećemo disati. Pa ja mislim da su današnje generacije novinara, ovih, ne mogu da ih nazovem novinare, toliko lenji. Mi smo imali male kamerice, već se sjećaš se, pa smo po gradu išli sa 20 godina u 2 ujutru, 3 ujutru slikali događaje. Dolazili u montažu, montirali do 5-6. Pa ja sada kad trebam da pošaljem nekoga da snimi neki prilog, samo što strani tepih ne trebam da im prosto još biraju koga će da snimaju. I mislim da taj put do uspeha samo zavisi od toga šta ti želiš od sebe. Da li želiš da se pojaviš u novinama jednokratno ili prosto želiš da ostaviš neki trag. Mene su stvarno u tom periodu proglasili za sve najgore. Ja sam bila 13. prasa, imala sam specifičan glas. Meni je danas ovako, jer sam bolesna, pa ne mogu da ga najbolje kontrolišem. Znači, ja sam bila onako plava, mršava, glas, znači, piči ona gornja laga. Niko da mi kaže da je malo spustim iz stomaka. Znači, haos bio. Ali sam ja prosto imala tu svoju žicu upornosti tog jarca i sam se rekamo, dobro. Ja pičim svoje. I danas kad pogledamo ko je na sceni ostao sa karijerom koja je zaista za respekt,
ali stvarno ja govorim po projektima, jer ne mogu da poštujem sve koji radi na televiziji, koji su mi od projekta do projekta i to s pitanje kakvih, da su to moje kolege, što kaže i gospođa Nada i Vesna i slično. Tako da, kad se povuče crta, mi moramo da smo lično zadovoljni sobom, da ne bismo dozvolili da nas neki drugi kojih ima mnogo više koji su zli uopšte uznemire. Tako da, ali to dolazi godina, s godinama. S 25 nisam tako mislila, niti tako osjećala, a sada posle 30, koliko me briga, ko šta kaže. Samo nek mi stave lepu sliku. Vetar neka nosi, jel? A Jelena, da li ste vi samim izborom profesori želeli ili pokazali da ste drugačiji? Pa, ja mislim da mi biramo profesiju i profesija bira nas. Nekako, kao i sve drugo u životu, stvari se dogode. Ja sam rođena u jednom tada veoma malom gradu, mogu reći da je to bila varoš sada, zove se Užice. Sada, nažalost, kao i mnogi gradovi, je preživao tu agresiju i neki ljudi koji su morali da beže iz raznih krajeva ili ne, ili ovi iz sela su se spustili dole tragajući za boljim životom. I sada je to jedan prenatrpan mali prostor koji nema više taj, ili ja ga više ne osjećam, nema taj šmek lep koji je imao nekada. Znači, ja u tom malom gradu, za moj izgled su se pobrinuli drug čvor i drugarica Nađa, to su moji roditelji. Ja sam bila štrkljava, jako sam narasla. Imala sam, oni su, sećam se da su govorili, joj, vidi ono malo čvorovo, noge, pa glava. I to je meni tada, naravno, mi nije godilo. U školi su me zvali skelet, evo vama da kažem, ekskluzivno. Ja dođem, ja tada nisam znala šta je to, još nismo učili. Ja pitam mamu, mama, šta je to skelet? Kaže, zašto pitaš, sine, moja Crnogorka, onako odmerena je bila, mudra. Zašto, dušo, pitaš? Ja kažem, pa, rekli su mi u školi da sam skelet. To su ti rekli? Ja kažem, da. Lepotica Jugoslavije. Joj, da, da, verujte. I ja sam onda, kaže mi brat, koji je iz drugih voda, on je elektroinženjer i jedan pametan, fin, jedan jako pametan čovjek, on je meni govorio, kao, jeka, pusti, rebe, danima si skakala po kući, govorio, ja sam skele, ja sam ponosna. Znači, to su neki prvi moji, prvo moje autentično izdvajanje, a onda vremenom da bi napravili ravnotežu, pošto je sve u ravnoteži, jel tako, i naša radost i ljubav i sreća, sve je ravnoteža, da dovedemo negde stvari na neku pravu meru. Sam se ja potrudila da koješta naučim, da se doteram, da se ne izdvojim, nego da ličim na druge. To sam se ja borila. Da ličite na druge? Na druge, da. To je bila moja borba, da budem kao moje drugarice. One su bile, sve, momci su ih voleli. One su se bile tako na raznim mestima razvile, razliku od mene. I onda sam ja htjela da budem kao one. I došla sam do neke mere, ne znam, da u trenutku kada je za odlazak na studije je zadužen, odnosno čula sam od jednog vojnika koji je bio Beograđanin i služio je vojsku u Užicu, Predrag Novović, on je bio majstor za violinu i klavir, već je svirao u Kraljevskoj operi u Štokholmu, imao je 27 godina, ja 15. I on je za mene bio star čovek. To iz te perspektive, tako ima ošišan do glavi. Prvi put u životu mi je neko rekao vi, on, u bioskopu, u domu armije, jeli smo semenke i naravno Užičani bacali dole. On je prišao iza mojih leđevim savršenim glasom i mi rekao, molim vas, nemojte da bacate levo, ja večeras čistim tu stranu, bacajte desno. Ja to nikada neću zaboraviti, onda sam poslije toga kao slučajno prolazila pored doma armije i postali smo drugovi, ja sam bila veoma mlada devojčica, onda mi je on dao sistem Stanislavskog, kada je odlazio za Beograd, odnosno za Švedsku. I to su moji prvi kontakti, pored amaterskog učešća u predstavama u školi, ali i naših mojih divnih profesora,
kao i ti, ja ih nikada neću zaboraviti, oni su mi, ta ljubav prema književnosti, tu je ključ. To je ono što nas je odvelo nekog u novinarstvo, nekog u igru na sceni, što ja znam, ali tu je u literaturi, mislim, ta ljubav osnovna i ključ. Evo, dozvolit ćemo onda i Vesni da nam kaže da li je izbor vaše profesije bio neki put da pokažete da ste drugačiji? Pa ne, ja moram priznati da profesiju kao profesiju ja još nisam izabrala. Zato što sve što mi se dešavalo, ja sam prosto bila jedno dete koje, eto, lepo mi je išlo mnogo toga i da učim, i da recitujem, i da pišem, i da pevam, i da glumim. I da radim na radiju sa 12-13 godina, ja sam sve to radila i kad sam sa 18 došla ovde u Beograd, ja samo htjela da preslikam svoj život iz Podgorice. I otišla da studija B, da je sa dvojke, počela i tamo da radim na radiju, da pišem, da pevam, da glumim. Tako sve da mi bude lepo, uspela da studiram svetsku književnost. Radila po novinama od 91. na televiziji, ali to je sve bilo kao, ja, otvara se nova televizija, ajde radi, ja, to je baš zanimljivo. I to je bio, ja se družila sa ljudima koji su studirali glumu, slikarstvo, režiju, muzičku akademiju i prosto svi smo tako nečim se bavili iz zadovoljstva. 91. kad sam diplomirala, kad je krenuo rad, neću da diplomiram, hoću u Beogradu, onda su mi rekli kao, mama i tato, ti moraš ili da se vratiš, da ne trošiš pare po Beogradu, da nađeš posao. Ko posao da nađem? I nek mi se radi, kao šta da radim? Da budem profesor, nisam još diplomirala. Rekla kao, ano na RTS, postoji na jutarnji program, tamo onaj Bane Vukašinović, tamo stalno neke vodite, hajde da probam. Ja sam bukvalno, to je danas nestvarna priča, jednog jutra tako fino se obukla i otišla u Takovsku 10 i na portalici tražila Bane Vukašinovića, apsolutno bez ideje, da je ta televizija Beograd jedna velika kuća, da stotine i stotine hiljada devojaka i mladića tu želi da radi. Ne, ja sam došla, oni su me primili, gledali su me kao u čudu. Sam rekao, dobar dan, imam iskustva, se radi o Titograda, na televiziji Crne Gore, iz Lista Pobjeda, sa studija B, ali ja hoću eto da radim. Evo još malo ostalo da diplomiram svetsku književnost. I onda se rekao, dobro, super, važi. Koliko je honora, toliko divno. Za mamu i tatu dovoljno razlog da ostanem. I onda sam krenula od tog jutra da radim, pukla cev u Borči, Puko šaft u ovči. Ali snašli su to odmah. Sve sam to radila i posle par meseci došla mi Radanja Polak, tada su došli prvi u Proporciju u Beograd i rekla je ko zna engleski, došli u Proporciju Hotel Jugoslavije, ko će napraviti prilog sa njima. I ja sam rekla, koja nisam gledala jutarnji program, vrlo bitno za moju priču. Tada u to vreme kad iznajmljuju sobu ili stan kao student u Beogradu, 50 maraka je bio skuplji stan koji ima televizor. Ja nisam htela da dajem 50 maraka na televizor, ja sam iznajmljivala ove bez televizora. I sam znala što se dešava. I ja sam otišla u Hotel Jugoslaviju i kad sam videla one u Proporce, u onim tako belim uniformama, pa zastavice, pa džipovi, oni su meni bili ko kauboji. Ja sam uzela muziku iz western filmova, intervjuisala ja njih i kad sam došla u montažu koju sam prvi put videla u životu, ja sam iskoristila muziku iz western filmova, snimila kako oni idu džipovima, keom, nešto pitala, hoćete vi da bombardujete Sarajevo, šta vi hoćete od nas, tako potpuno nepismen, politički nepismen novinar. Ja sam ih pitala iz duše i napravila ta 2-3 minuta priloga i od tog jutra su pričali o meni i ono i koja tako fenomenalno. I onda ste dali svoj pečat ovako. I ostala sam. I svaki put kad sam htjela da odem s televizije, ili budu sankcije, ili ostanem trudna, ili dete ide u školu, moram da imam platu, ili uzmem kredit za stan pa mora sad da imam stan i radni odnos. Znači sigurnost je tu, ovo je najbitnija. Ma ne znam šta je bitno, ja čekam nekako da se Lenka iškoluje i da ja vidim šta hoću da radim. Ono što ja istinski želim da radim, to je da imam kafanu u kojoj ću ja kuvati, pevati, svirati, prinositi, donositi i sve da bude kako ja hoću. Znači Lenka da završi taj koledž u Americi i onda kod vas da dođemo. Da me pusti, da, da imam. I znam i kako će se zvati. Kako? Pola duši. O, divna, pola duši, pola ovako. Para da se ostavi u kafanu, pola kuće. Pola duše. Evo, već ste nas kupili, ja da dođem kod vas u kafanu. I nastavljamo ovu našu priču. Evo, konkretno pitanje za vas, dame. Ko po vama danas bolje prolazi? Žena koja se bori za sebe, stoji sama, radi, ili one koje su se lepo uldale i pustili muškarci da im rešavaju sve svoje probleme? Evo, danas nekako delimo žene. Kako je Jelena pogledala? Ali delimo žene zaista na te koje su same, koje se bore, završavaju fakultete, rade svoj posao 12 sati, nisu stigle da se udaju, nisu stigle da rode decu, a i na one koje su to odradile tako što su...
kažem, mnogo tema, mnogo tema. Sve da se stigne. Sve može da se stigne. Za mene nije uspešna žena, žena koja nema porodicu. Ne, ne, ne može sve da se postigne. To je jako teško, jako je teško. Ali ko bolje prolazi, ako to je pitanje. Dete traži celu majku i ne može da se rađa dete babi ili obdaništu. Znači, hoćeš da podižeš dete, 3 godine doviđenja, sve podigne dete. Jeste, Jelmana, ti si prošla kroz to istina. Dobro, ja ne dam to mišljenje, ja tako neću raditi, ja ću imati neko ko će da mi pomogne. Šta će vam onda dete? Morate da učestvujete u svakom njegovom trenutku. Pa učestvovat ću ja koliko mogu, ali bože moj, toliko sad ovih novih drugih voditeljki koje su, ja govorim o moje branši, koje ime potroje 4 dece. Pogledajte Maju Nikolić, meni je Maja Nikolić voditeljka idol. Znači, ako mene pitate koja je najbolja voditeljka koju je Srbija ikada imala, to je Maja Nikolić. Ne pitamo te, Jovana, to je moja odbogača. Ali pričamo o tome da je to žena koja je uskladila i porodicu i svoju medijsku karijeru. Ona je vrhunska voditeljka. Ali sa pauzama, nije to bilo ispredniče. Dakle, žena je podređeno biće, žena mora sve. Mora i da ima karijeru, mora i da je dobra majka, mora i da je dobra ljubavnica, mora i da lepo izgleda i tako dalje. To je jako teško. I onda danas je, naravno, ali danas je pomerena ta starosna granica i žene sve češće rađaju decu kada stanu na svoje noge. A onda i manje više muškarac više i ne treba. Jer je on samo kuluk. Meni sada da mi neko kaže gde si do sad ili da mi ostavi dlake u kupatilu, pa mislim, Bože me sakloni. Mislim, razumeš? Potpuno si, da. Ja, da. A ko bolje prolazi po vama? Nema tu ko bolje prolazi. Da, nema. Sve zavisi. Da. Mislim da je sve sva prioriteta. I oni se takođe vremena menjaju. Dakle, vi možete imati neku mernu jedinicu uspeha definisanu sa 20 godina, potpuno drugačiju kao kad imate 40 godina. Kako da ne? To se sve stalno menja. Da. U jednom trenutku vam je bitna karijera, u nekom sledećem trenutku vam je bitno da imate porodični život. Da li se može sve? Može, ali ne može se sve istovremeno. Evo, ja sam mogla sve. I podigla sam decu, sama, samohrana majka, i radila u pozorištu, i igrala u baletskim trupama. Da, i sad, gledaj, interesantno. Neko mi kaže, eh, šta bi ti sve mogla da uradiš da nisi imala decu? Ja mislim da ništa drugo, jer mi imamo svi svoj kapacitet. Tačno. Kako emotivni, tako i energetski. I mi ćemo uraditi ono što nam je suđeno, bez obzira da li imamo decu. Te priče, to su samo moja bića svekrva. Ja bi bila pisac da nisam imala decu. Pa daj bre, što bi rekla Milica, jedi govor. Jer ovo je sve izgovorilo u ovoj pisu. Ovo ću me nazvati. Ja sam stvarno izvinjala. Jelena, koliko imate djece? Molim? Koliko imate djece? Ja imam 2 čerke, jednog unuka od 21 godinu, koji upravo, Nuši će biti srećan kad čuje, diplomirao na Institutu za film. Imam 2 mala unuka, jedan ima 10 godina, jedan ima 7 godina. Pa vi ste bogata, ispunjena žena. Imam 7 pasa i 5 mačaka. I gde će tu muškarac jedan da se uklopi? Molim vas! Pa vi nemate prosto vremena. Znate kakav bi on morao da bude baja? Da me primi u komplet. U paketu, jel da? Da. Nataša, ko po tebi bolje prolazi? Žene koje su se udale i nekako pustile muškarcima da vode glavnu priču ili one koje same se bore, ko život udara i u glavu kroz zid? To se zavisi od karaktera. Mislim da je samo važno koliko god to bilo ofucano, ali najvažnije na svetu je da budemo zdravi i da imamo mir. Ako je moj mir da se izgladnjujem, a da on šutira loptu na go i nule idu na račun, a ja kupujem torbe, i ako to mene čini srećnom, ja sam uspela i zadovoljna sam i bit ću zdrava. Ako je moj mir da on mene beskreno zabavlja, da ja jurcam, radim, rbačim, pucaju mi leđa, snimam 100 sati dnevno, onda je to moja sreća. Svako mora da nađe samo mir i zdravlje. Prema svojoj mernoj jedinici, jel tako? Tačno to. Marija, se slažeš s ovim odgovorom, jel da? Slažem se potpuno, mislim da stvarno može sve da se stigne. U zavisnosti od situacije, okolnosti, ne živimo mi ljudi ista života, niti vodimo, bavimo se istim poslovima. Ne, prosto nekada teško se stići istovremeno. A dobro, da. Ja mislim da većina žena prođe jednu i drugu fazu. Znači, u jednoj fazu idu same, bore se, rade, u jednoj fazi se udaju pa imaju nekog muškarca. I za mene je definitivno dobra udaja, udaja iz ljubavi, to ne odustajemo od toga nikada. Ne, naravno, kroz celu ovu emisiju šaljemo naravno poruku o ljubavi, to je nam jesu suština. Jovana, ti si možda i prva odgovorila na ovo pitanje. Da, ali ja imam i dokaz ono što sam rekla. Recimo, kad sam ja studirala prava, meni su rekli, a kako ti misliš da uskladiš pravni fakultet i televiziju? Dakle, ja nisam završila
neke privatne fakultete, singi dingi, sada ne pričam, da sam završila pravni fakultet univerziteta u Beogradu, jedan od najtežih fakulteta pored ekonomskog, elektrotehničkog, medicinskog i građevinskog fakulteta. Dakle, lepo. To što je rekla Milica, naslonit ću se na njenu priču. Za sve postoji trenutak, za sve postoji trenutak, samo ne može sve istovremeno. Kad sam imala ispite, ja sam učila po 12 sati, pa onda smanjim na 8 sati, pa malo odem u grad, malo imam momka, malo televizija, pa se opet vratim. Žena mora da ima izduvni ventil. Dakle, jedno vreme posao, pa kad se pojavi taj čovek koji znači, treba roditi dete, između ostalog, to malo kasnije, čekaj, Nataša, prvo da se udamo, lako ćemo sa ljubavnike. Tako da sve može, samo dakle, da ima sve prioritet i svoj cilj. A čekaj, nekako mi se čini kako pričaš da si se mnogo namučila, da ti je mnogo bilo teško. I sad kad si gledala sve te devojke, ljubavnice, ćerke, sestre, da li si pomislila, joj Bože, kako je njima lako, što ja nisam na njihovom mestu i da one lakše prolaze? Da, jesam pomislila, ne, ja jesam pomislila to. Pomislila sam koliko je njima lakše u životu, koliko je njima Bog dao bolju startnu poziciju od mene. Dakle, nemojte da me shvatite pogrešno, ja nisam iz siromašne porodice, moji roditelji su i tekako imeli, oni su ugostitelji 40 godina. Ali ja sam bila dete koje je rođeno u Gornjem Milanovcu, zdravo dete. Dete koje ima zdrave rezone u životu, koje smatra da kad završi pravni fakultet treba da konkuriše i na bazi konkursa dobije posao. Ali si ostala u Parovima i Happy televiziji, kako sad to? Ja sam počela, ovo je samo moj početak. A, dobro. Ovo je samo moj početak, moj cilj je daleko. Kako gledaju tvoje kolege na tvoj trenutni posao? Sjajno. Ja radim trenutno projekat koji je jedan od najgledanijih u celoj Srbiji. Ali to je tužno. Da. Što je to najgledanije? Jeste najgledanije. Pa, znate kako, Parovi su, svako ima različito mišljenje o tome. Čemu pričate? Pa to je skandal, to je pornografija. Nije, nije. Molim? Nije sad trenutno. Ova sezona, dakle, sad ću da vam kažem, to što, to, ja delim delimično vaš isto pravo, ali ova sezona, sezona Parova 5 i sad 6, to nema veze sa tim. Ja. Evo, vi imate u Parovima 6 čoveka koji je bio u obezbeđenju Slobodana Miloševića. U divno, stvarno. Se on skida go. Molim? Se skida u go. Ne znam, reci nam ti. Ne, to je do te mere dno dna da ja ne mogu o tome čak ni da pričam. Dobro. Ali pošto su ovde sve različite žene i sve lepe i sve imaju svoje životne puteve, ja bi otvorila jednu pesmu za kraj. Za sve nas. Ovako. Sliku svoju ljubim. A sliku svoju ljubim? Da, da. Evo, jeste da privodimo razgovor još malo kraju. I samo ću još jednom spomenuti se na kompromise koje ste morale da donosite tokom vaše karijere, tokom vašeg života. Šta vam je najteže bilo i čega ste se najteže odrekli? Evo, možda Milice od vas da krenemo. Pa ja nešto ne volim tu reč kompromis. Suštinski, ja mislim da niko od nas ne treba da pravi kompromis sa suštinom. Dakle, svako sa sobom mora da odradi neki mali intimni intervju ili sa svojim partnerom, zavisno od toga šta je tema, ili sa svojim poslodavcem, i da vidimo šta je suština oko koje smo se mi okupili, šta je suština onoga što ja radim, sama sa sobom. Ako ja pravim kompromis time što ugrožava suštinu, onda nema kompromisa, onda je on nemoguć. To se desilo i u mom braku, to se desilo i sa mojim poslodavcima, to se desilo i sa Tijanićem, to se desilo i u mom poslu. Dakle, to se čak dešava i sa mojim klijentima. Jako to ponekad ne moram da se vidi, ali suština, recimo konkretno, mog rada jeste da emisija koju ja radim bude gledaocima na korist. I sve teme i svi klijenti i sve što ima veze sa tim može da dođe u obzir. Tu mogu da se naprave kompromisi gore-dole. Ali ako izađemo iz te suštine i ja radim nešto što nije gledaocima na korist, onda tu više nema kompromisa. To važi za moj brak, to važi i za moje prijatelje, to važi za sve. Tako da, ja kad je kompromis u pitanju i uopšte taj termin, vrlo sam onako skeptična, obazriva i nekako sama sa sobom vrlo često vodim tu interakciju i ako sa nečim nisam zadovoljna, ja postavim sebi najdirektnije pitanje, Milice, da li ti sebe voliš? Ako je odgovor da, Milice, ti sebe voliš, pa zašto to sebi radiš? Ako to već nije nešto gde se ja, što kaže ona, gde ti nemaš mir sam sa sobom. Ako osjećam konstantno neku vrstu napetosti, a formalno sve izgleda kao da je super, a ja ovde nisam dobro, onda ja... Onda to nije vrlo. A još jedno dopunsko pitanje, možda najveći neki nedostatak ili nešto što ste izgubili na putu da budete ovo gde ste danas? Pa ja nekako mislim da... Da li žalite za nečim, eto, prosto tako da formulišem pitanje? Žalim što je emisija o zdravom telu ukinuta i sklonjena iz termina koji je imala 10 godina. Žalim što sada nemam svoju emisiju. Žalim što
su se mnogi stvari promenile. Prosto žalim, iskreno mi žao mi što išli nisam na ženskoj TV. Pa nema više ženske TV, ona je ukinuta. Što sam imala sjajan projekat Roditeljstvo novog doba. Što neke sjajne stvari koje... Žena novog doba, Roditeljstvo novog doba. Priča o zdravlju, sportu, rekreaciji, medicini, svim onim stvarima koje su ženama na koristi, gledalcima uopšte nemaju prostorine na jednoj televiziji. A neke sad neke druge, više distance. A neke druge formule imaju, eto, žalim. Žalim. Da ne kažem, evo, Jovanina emisija i prime time ovde, neke nemaju. Žalim. Da, eto, iskreno žalim. Dobro, ali zašto to tako govoriš? Ja stičem utisak da ti hoćeš da nego kažem, ti emisiju... si najgledanija, a ovi nisu, pa pravim paralelu u smislu. Dobro, ja osluškujem šta narod voli da gleda i ja to... Ja pravim kompromis, one neće da prave kompromis, u tome poenta. Tako da, svako ima pravo, da, ona je tu pravu. Ili neće da gledamo parove, treba se kaže moje parove, ali ja ne dozvoljavam da i bilo ko na neki način tako ponižava ili bilo što, oni su samo žrtve tranzicije, svi ljudi koji ulaze dole. Jelena apsolutno ima pravo da ima svoje mišljenje i da kaže to, ali ja pravim kompromis u životu, ja nemam problem da kažem da uvek napravim kompromis. Dakle, ja osluškam kao kad pevač pravi hit. Dobro, to je tvoj posao i tvoja profesija, nisu tvoji lični afiniteti, to mi je vrlo jasno, zato jesi profesionalno i radiš. Moja paralela je bila samo da su ove emisije ukinute, a tvoja najgledanija i ujedino u tom smislu. Da, ja u tom smislu nisam profesionalna, moram da priznam da nisam. Sad bi ja možda trebala da grebem rukama, nogama, da vidim šta se dešava na toj ženskoj. Ja sam dobila poruku, htjela sam da pozovem Snežanu da vidim konkretno. Jesam, nije se javila. A ja sam pozvala direktorku Telekoma i njena sekretarica je rekla da ona ne može da me primi. Ne, ne može, ne mene, Ninu, Lečić, Boška Jakovljevića. Mi smo popili otkaz SMS-om u istom trenutku. Bila je identična poruka. Cirkularna. Ja sam pozvala u stvari tu glavnu promenjenu direktorku. Tu je bila jedna sjajna osoba, Natalija Jegdić, koja je vodila celu tu priču. Ona je smenjena, došla je neka druga žena koja nema veze s televizijom na njeno mesto. Mi smo popili otkaze i ja sam htela da čujem zašto ja ne radim. Da li moja emisija nije gledana, da li je to dosadno, da sam ja kreten, da mi kaže. Da, može još da se popravi. Ne, njena sekretarica nije rekla, ona sada ne može da vas primi. Ona je rekla, ona ne može da vas primi. Ona ima puno obaveza. Znači, zdravo. Odjebala se, što bi rekla Milica. Da, ja nisam... A za čemu vi žalite? Ja žalim za mojom mamom. Milica je namrljala, da. A ja uopšte ne bih što toliko. Da, pa šalim se. Ja, a kaže da inteligentni ljudi psuju, da, a ovej... Da psuju u tripičku. Da, da. Znaš, šalim se. Ne, psovanje je deo srpskog folklora i ne psovati uopšte je gore nego psovati non stop. Evo šta, ja žalim za tim što je život kratak, što ja imam izvesne godine, to je jako lepo što ja lepo izgledam, je li tako? Jeste, ali primate komplimente. Ali pojde u tome da kad imate 60 godina, vi imate još jednom 10 godina, dok ne postanete babetina, razumete? A to je jako tužno, život je objektivno kratak. Ti imaš nekoliko puta po 10 godina. Prvo imaš 20, jeli, pa misliš, a ceo svet je prezon, onda imaš 30, sad si razapet između dece i roditelja koji stare, imaš 40, o bog te vidio. 50, 60, doviđenja, prijatno, život je kratak. A ste čuli šta sad kažu, da su 60-te na ove 40-te? Dobro, fino, baš mi je drago, da, onda ću se udati, da. Ne, nego je život kratak, to je strašno. I dan je kratak, ja žalim za tim što dan nema bar 32 sata, jer ne mogu da postignem sve što želim. Žalim za tim što nemam više moju mamu. Ne patetično kao ja više nemam mamu, nisam više dete, nego kad izgubite mamu, vaš se život grubo podeli na dve polovine. Na polovinu da ste imali mamu i na polovinu da više nemate mamu. I onda se suočite sa tim da je život kratak, je li tako? Žalim za vremenom koga više nema, gde su se cenile vrednosti koje se danas više ne cene. Žalim za Titom jer je on bio car i mi smo živjeli dobro, razumete? Ali nisam nikada pristala na kompromise, nikada, i nikada ne bi vodila par. Zato piše posla za Jovanu, evo. Šalim se, Jovana. Nemate, ja volim da čujem svačije mišljenja i uvek volim kada je kvalitetna diskusija. Svako ima pravo da bira svoj životni put i ja sam svoj izabrala i tek ću izabrati. Još je put pred tobom mladosti. Ja vam želim da jednog dana radite neke druge parove i verovatno i hoćete.
Političke mislim. A ne, daleko bilo. Evo, Nataša, koje su kompromise koje si ti najviše pravila, na što ništa ne bi pristala, zašto žališ evo do sada? Ne želim ni za čim, jako je važno živimo ovaj trenutak, da nikad ni za čim ne želimo da budemo srećni i ne pravim kompromise. E, uvijek me nasmeješ. Ne, pa stvarno to mislim, važno je da stvarno nemamo nikakva žaljenja, jer ako damo taj želudac o kom smo pričali, ako idemo odatle i damo svoj maksimum, onda nema žaljenja. Čak mislim i to, ako je tu ta moja mama, dok je tu, ako ja šivam puno ljubavi, dam svoj maksimum, svi smo se mi, kad smo se rodili, znali da je to početak umiranja. Pa jel imate mamu? I da. Pričat ćemo, pit ćemo kafu kad je ne... Daj Bože da je to kasnije. Mnogi to kažu, to što ste mi rekli. Nije mama, nije mama kao mama. Uvek i u svakom trenutku biti zadovoljan. I to je suština. Ne može se uvek i u svakom trenutku, u svakom poslu, svakog Božijeg dana biti zadovoljan. Čak koliko god i da volite svoj posao, postoje dani, postoje segmenti, postoje trenuci, postoje čitav niz događaja, meseci u kojima nisi zadovoljan. Dakle, da ne misle da je sad, da li sam zadovoljan, nisi zadovoljan, ako nisam, ja odustajem. Ne. Nego suštinski gledano, znači te faze, da su faze dobre. Mene izvede iz takta i prodavačica na trafici i ovaj što nije pustio ženu sa detetom u kolicima na sema, kod je to moja briga, nic sam ja ta žena koja gura kolica, nit vozim taj... U kojom se znam rođen? U duplu sam vodolija. A vi? Baš me zanim. Riba strelac. I onda... Škorpija lav. Jarac rak. Vodolija devica. Još uvijek? Vaga. Vaga šta? Vaga, vaga. A vi jela? Bik škorpija. Kao moja čerka sam obrnuta škorpija bik. Da, to je seksualna kombinacija. Nama kreće sad ovdje Venera Mars. Oh, što je? Da, Venera Mars. Dobro, dozvolit ćemo samo Nataši da završim. Samo je važno to da ni u čemu ne preterujemo u pokazivanju svega, a da pretaramo u tom davanju i onda ćemo biti mirni i nećemo ni za čim žaliti i to je to. Kad radiš, radi kao konjina, kad voliš, voli kao ono da je posljednji dan i sve, maksimum i onda si miran. Rezime je da si više u stanju zadovoljstva nego u stanju stresa, šta god da si odlučio da je tvoj život. Da li su parovi, da li je bogati muž, da li je samostalnost, šta god da je odluka, da si u tom svom životu više u stanju zadovoljstva nego u stanju nesreće ili nezadovoljstva. Osim kad dobiješ šest. Marija, tvoji kompromisi su bili veliki, mali za sada, evo još uvijek si mlada i možda da li nešto ne želim, ni za čim, potpuno se osjećam rasterećeno i srećno. I zato ideš samo ka napred, jel da? Na putu da budeš kao Monika Belucci. Mislim, ti jesi već naša Monika Belucci, ali čekamo još uvek te crvene tepike. Kako cijela Monika Belucci, ona je lepša 100 puta. Pa dobija ona stalno te komplimente. Danas, na svim komplimentima. Ja ne volim Moniku Belucci, ona ima lice kao tigan. Jovana, tvoj kompromis, ti rekla si da ih prihvataš. Ne, ja imam samo jedno zbog čega žalim u životu. To je što jednom svom prijatelju nisam stigla da mu kažem koliko ga volim kada mi je umre na rukama. Mnogo sam radila i to je bilo jedno jutro na televiziji. Čovjek je samo pao i pao mi je na rukama. Ja nisam stigla da mu kažem koliko ga volim. Postoje trenuci u životu, znaš, prođe ti život, misliš ti ćeš da završiš emisiju, da dođeš, da ispričaš. Čini mi se da neke stvari u životu mi prelazimo tek tako, kao da se podrazumevaju, pa ne podrazumeva se. Svakog dana kada ustanete, evo iz moje priče, ja vam to iskreno kažem, kažite onim ljudima koje volite da ih volite, da su vam dragi, kupite im poklon, nemojte da čekate sutra, jer ja to sutra nisam dočekala. Da, hvala ti na ovoj iskrenosti. Svakako, evo, da pređemo na Bilju i na isto pitanje. Bilja, nekako završavaš i zaključuješ ovu današnju emisiju i današnju temu. Ja sam u januaru ove godine sela, onako dobro se ispričala sama sa sobom i osvrnula se i da vidim da li će ja. Zanimalo me da li kada bih ponovo prelazila isti životni put, da li bi sve isto uradila? Do posljednje stvari. A više ja ne. Ja bi. Ja ne. Znači, sve što sam radila, čak i greške koje sam napravila, ja sam u principu izbore pravim srcem. Vrlo retko ne mogu da kalkulišem to na relaciji, razum, racio i tako dalje. I sve isto bih uradila. Potpuno znam sebe, znači i tu sam se pomirila sa sobom i rekla ok. I te greške u životu koje sam napravila su bile moje velike lekcije i vrlo pozitivne stvari jer su me napravile danas ovakvu kakva jesam, a ja sebe volim ovakvu kakva jesam.
I prosto to je sve super i dobre stvari koje sam sve bi isto potpuno radila. A što se kompromisa tiče, nisam baš ljubitelj kompromisa. Jer onako ja sam jedan jarac koji nije baš tako elastičan, ali imam tu tog raka koji je vrlo emotivan, pa on tu i tamo napravi kompromis. Probala sam u mojim 20-im ranim, kad sam počela na Pinku da radim, prihvatila sam da radim nešto što mi se nije dopalo. Izdržala sam mesec dana, ali tad sam još ispitivala svoje limite, svoje granice, svoje mogućnosti, da li ovo mogu, koliko, dokle mogu da idem sa kompromisom i tada sam videla da ja ne mogu tu vrstu kompromisa da pravim i više to nisam radila, to je to. Onda ti je odgovorila na pitanje i o kajanju i o svemu. Jasno nam je bilo jasno. Sve bih isto ponovo radila. Hvala vam, drage dame, što ste bile iskrene i duhovite i zanimljive. Poslali smo poruku ljubavi. Sve smo onako radile. Došlo imamo i vrlo onako od srca. Jedna lepa misao za kraj. Jedan jogi, pošto vi volite jogu, jedan jogi je rekao ovako, kaže, kad se sutra ujutru probudite? Ako se probudite, nasmešite se životu. Evo jasna poruka za kraj i dragim gledalcima i vama, dragim damama, puno uspeha u daljem radu i vidimo se nekom novom prilikom. Doviđenja. Hvala. Dragi gledalci, čuli ste da pričamo na temu televizija nekad i sad, a sad imam i zadovoljstvo da predstavim ovo nedeljne goste i krenut ću od dama kao što to i uvek činim. Evo sa moje leve strane, Olja Karlevuša. Olja, dobar dan. Dobar dan, Iva, tebi. Dobrodošli i ove sezone. Dobar dan svim gostima i svim tvojim gledalcima. Da, jedna lepa mlada dama sa nama, Tamara Nikolić-Karić. Tamara, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošla, prvi put ugustim ovdje u emisiji. Kako osjećaj imaš danas u studiju? Čula si i na temu koju ćemo pričati danas. Da, hvala, bolje te našla, pa jako je prijetno i radujem se ovoj emisiji. Još jedna dama, jedna plavuša sa nama, moja imenjakinja Iva Štrljić. Iva, dobar dan i tebi, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Ja se izvinjam što mi je glas ovako malo specifičan danas, ali došla sam sa polutemperaturom. Da, mi ti se zahvaljujemo zaista na tome, jesi veliki profesionalan, čula sam da si te razbolela, ali hvala ti što si tu danas sa nama i uz naše gledalce. Ništa, hvala Iva. Ja ću predstaviti i naše muške predstavnike danas, prvoglumce Nešu Nenadovića. Dobar dan, Nešo. Dobar dan, dobar dan. Našli do nas ovdje doći. Tada, ostavili smo i u karantinu. Zašto? Znači, meni deska da ne bi prešlo na nekog drugog. Mislim, ako već mora bolest, neko to reći da nas dvojicu. Mi smo malo stariji, pa nije biti. To su džentlmeni. Jes, jes. Desko, da li se vi slažete sa nama? Dobar dan i vama. Onda smo sa ovim Nešinim predlogom ovdje. Mislim, ja malo zen tamo vidim. Da, malo pričam lako, ali... Još mi samo to treba u životu, sad se razgovi. Pred početak sezone, onda smo ga ugasili. To baš i ne ide, ali tako? Marko, ni ti, Marko, bolet, dobar dan i tebi. Marko, dobrodošao, ne bi išlo da se razboliš, jel da? Nije problem ja, nego da ne prenesem bebi. Kako je beba, odmah da te pitam na početku? Dobro je, 7 mjeseci, guramo. Slatke, ali tako, navikli ste se na nove obaveze? Pa ja, jesam. Jesi i ti, jel da? Ja sam onaj noćni stražar. Sjajno, sjajno. To volim da čujem kada i muškarci dele obaveze oko bebe. Pa to je preslatko. Da, prava stvar. Pričamo danas na televiziju Nekad i sad. Čula sam da ste se uzbudili kada pričamo na ovu temu. Svi ste rekli zašto ja baš da govorim o tome. Ali nekako to je aktuelno. I kažu da živimo u vremenu, postmodernom vremenu, pop društvu, ali i reality društvu. I nekako smo svesni da su skandali i senzacije popularnije od pameti, pristojnosti i vaspitanja. Ne znam sad koliko se slažete s ovim. Ali ljudi koji se bave rejtingom, makar rejtingom na televiziji, kažu da su ove reality programi neprikosloveni što se tiče gledanosti. Pa bih vas pitala možda da li je to i vaš utisak? Olja, evo ti kao insider, gledamo tebe zato što si učestvovala u jednom... Pa ne znači da sve što je popularno da je i pametno i kvalitetno i aktuelno, jel? Možda aktuelno tog trenutka, ali ne zadugo. Ja se iskreno nadam da će i vreme ovoga proći. Mi smo živeli i živimo na tako turbulentnom tlu i u takvoj zemlji da je kod nas u jednom trenutku, 90-ih godina su popularni kriminalci, pa onda malo promiskuitetnije žene, pa reality show program i ovakve vrste. Ja nemam ništa protiv realitija koji su kreativni, koji pokazuju nešto drugo ili gde su učesnici ljudi koji bilo šta mogu da kažu ili pokažu. Ali za ovako nešto jednostavno nisam pristalica, ali valjda hleba i igara bilo nekad pa i sad. Jeste. Marko, tvoj utisak kakav je? Ja sam učestvovao u Survivoru i to je opet bi učestvovao. Aha, to je potpuno drugačiji tip realitija. Stalo bi opet učestvovao. Jer je opet tamo nekako
imaš neke zadatke, stvarno, pa borbe, pa gladuješ, pa ono, podvižnički nekako testiraš i sebe, koliko možeš da izdržiš u nekim ekstremnim uslovima. Bili ste u Kostarici, jel' tako? Filipini. Na Filipinima. Ako treba komentariš o ovoj reality, baš sam neki dan dao intervju vezano za to, ne vidim šta jedan normalan čovjek tamo treba da pokaže. Koju vrednosti trebaš da pokažeš tamo, da bi to bilo zapaženo. Ti si rekla jednu divnu stvar, da se gleda samo rejting. To znači gleda se samo rejting i ništa više. Kao i tiraž, znači što skandalozni naslovi, ako je neistinit, samo se prodaje novine. Ili na portalima šokantno, samo da koliko klikova je bilo. Znači, forma bez suštine. Znači, oni se raduju nekoj gledanosti, ali se niko se ne pita o kvalitetu tog programa, nego samo o gledanosti. Ja bih to prokomentarisao da je gledanost tolika jer ljudi gledaju i krste se i ne mogu da veruju šta gledaju. Da. Ako je to istina kao što jeste istina, to znači da ti, šta to znači, bez obzira što imaš toliki rejting, znači ne gleda se, da su neke normalne emisije, kao recimo ova, pa kažeš rejting, znači ti si kvalitetom pobedila konkurenciju koja se isto kvalitetom trudi da bude gledanija od tebe, ali nisu uspjeli tome i onda se raduješ. Ali kada ti neki negativni sadržaj pružaš ovoj publici, ljudi gledaju, isčuđavaju se i onda se ljudi... Onda to i ne može se formirati. Raduju, mislim da je to amartija, što bi se reklo, i promašaj cilja. Da. Nešo, kakav je tvoj utisak generalno o televiziji i šta se plasira danas apropo ovih realitija? Da li je i vaš utisak da je to najgledanije i neprekosloveno što se tiče gledanosti i popularnosti? Verovatno jeste najgledanije i ja moram priznati da ne gledam i kada počne sezona, ovo je sad već sezona tih realitija, sve manje se družim sa televizijom. Što zbog samog posla, jer ima mnogo posla, a drugo, i kada pogledam, stvarno mi bude žao da se sve svede na to ko je kome, šta je iza leđa rekao i, kako da kažem, zaista deluje kao gubljenje vremena. Međutim, moram da razumem, ja verujem da je taj rejting veliki, jer kad maknem malo iz Beograda i kad počnem da pričam sa nekim ljudima, užasno se glupo osjećam u društvu, kad oni kaže, svi do šta juče Maca rekla Žiki, a Žika rekao lepo Mići, a ja ne znam. I onda ja sad stojim i glupo se glupo osjećam. Znači, i onda ti kažeš, pa jest, ali Mića je ovaj... Tu i onda sad nešto krenem da se slažem i tako da ne bi ustanem glupo društvo. Ali generalno, ja njih mačice i razumem. Zato što im je to verovatno, ja sad ne znam, iz najbolje namere to pričamo, možda im je to zanimljivije nego sam život ili okruženje što im se dešava. I onda im znači da tamo neko, pa čak i fiktivno, čak i da se oni tamo dogovaraju, da se posvađaju. Da imaju scenarije, da. I to im znači da malo pobegnu iz svoje neke surove realnosti, jer čim vi nemate nešto kod kuće, čime ćete se zabaviti, kuć, ljubimac, beba, drugari, prijatelji, naravno ćete tražiti nešto gde ćete se zabaviti. A nema bolje, jeftinije i jednostavnije varijante nego upaliti televizor i gledati do ujutro, do pola pet. Naprimjer, ja sam jutro, spremajući se za ovu emisiju, jedan od realitija stavio u pola... Pa ne, imamo ono vraćanje, to je božanstveno. Ne, najbolje je pregled dana, ono ukratko da vidim sve se desilo. E, ne, to ga što sam. Ali sam jutro stavio da vidim samo jer me zanima kad ljudi spavaju, znači najiskrenije. I kliknuo sam i sad to je bilo nešto tipa 3.15, pola 4. Oni su ljudi ustanu, odjednom svanjaju neko sunce, oni piju kafu, pritom nisu spavali, rekao, ja bi umro, znači da nisam uopšte... Nisi materijal, da. Da, da, ja bi vjerojatno tamo zaspao u 9.10. I prespavao bi sve one tuče i svađe i ko je kome otec i ko je kome tu šta napravio. Da, vrlo zanimljivo. Iva, ti radiš, iako si glumica, radiš na televiziji i generalno sigurno imaš drugačiju sliku možda od gledaoce, šta se to prezentuje na malim ekranima, s obzirom i da sama spremaš sadržaje emisije. Ali kakav je tvoj utisak? Šta se najviše gleda? Pa ja konkretno radim na televiziji koja zaista ima jedan jako kulturan program i kod nas onako je sve... Televizija se inače bavi tim ženskim formatima i negdje najviše usmjerena ka toj ciljnoj grupi, ali kada govorimo o realitijima moram da kažem da stvarno, mislim, ajde sad tako da se izrazim, ne foliram se, nego zaista to ne pratim, ne privlači me takav
tip programa i nikada mi nije bilo interesantno to da gledam, mada opet ne mogu da osudim nikoga ko uđe u reality, ko se time bavi, ko možda u tom trenutku nema drugu mogućnost da zaradi novac neko je, nego eto, ukazala mu se tako neka. Nikada nisam volila da osuđujem ljude ni za šta, pa tako ni za to. Nekako, jedino što, eto, ne razumem, kada neko uđe pa kaže ušao je zbog nekog iskustva, ja ne znam kog iskustva, kako to iskustvo ti tamo može... Iz reality, ne znam kako ti to iskustvo može da stekneš. Ali, kada govorimo generalno o takvoj vrsti programa, ono što mogu da kažem da sam negde malo ispratila, to je Survivor, sad me Marko podsjetio, ali nikada ga ne bi stavila u istu kategoriju sa ostalim realitima i mislim da je jako dobar kada čovjek želi da smrša. E onda umjesto da odete kod nutricioniste, vi na primjer odete u Survivor i vratite se vidjeti. Jedan spirinaš samo tamo i... Evo reći od ovdje odmah. Ja sam probao onog crvenja. Desko, kakav je vaš utisak? Da li su zaista reality neprikosloveni? Možda osim kad igra, na primjer, naša reprezentacija ili Đoković. Ili kad su srećni ljudi na televiziji. E, i kad su srećni ljudi, bez obzira koja je repriza, jel da? Jednom je rating dnevnika propao pored njih. Međutim, ja sam najkompetentniji ovdje pričam o temi televizija nekad i sad. Ja sam odrastao na Čkaljinama i ta televizija bila po 2 sata dnevno i razlika između te televizije ove danas je evidentna. Ali drugo mi je fenomenološki interesantno. Moja je žena radila u Zavodu za zapošljavanje, tad se tako zvali, Nacionalna služba za zapošljavanje. I mislim da je sad vreme da se uvede nova nomenklatura zanimanja i da se ubaci reality igrač. To je stvarno interesantno. Evo već nekoliko sezona ili nekoliko, ili boga mi cijela decenija. Ima decenija od kada je prvi. Imamo ljude koji su zaposleni tako i kršteni na taj način da kad pitaš šta je on, on je po zanimanju reality igrač. To je meni fenomenološki zanimljivo. Čovjek živi u realityu po 2 godine, po godinu dana ili u razmaku od nekoliko mjeseci, ponovo u sljedeći, pa u sljedeći reality. Nisam normalno ljubitelj realitija i nisam ni za to da sad krenem i osuđujemo taj format. On se našao tu zato što ga neko gleda, ne zato što neko gura sad neku klasičnu muziku ili gura neke opere, pa to neće narod da gleda. Ovo je evidentno, samo je pitanje da li sve što se gleda dobro. Ja kažem, nisam to, ali mi je fenomenološki toliko zanimljivo da čovjek nastavi svoj radni vek, provede, boga mi, celu deceniju po raznim programima. I to mi je zanimljivo. Mada bi bilo interesantnije da u tim svakom novom realityu budu novi ljudi, da uopšte nema starih, vidim taj sukob između... Neće da se prijave, gospodine. Verovatno neće ljudi vidjeti o čemu se radi, neće da uče. Ali dobro, ipak većina, moram priznati, i tvoj kolega se prijavila. Dozvolit će samo i našoj najmlađoj učesnici ovdje da da svoj sud o tome koliko su reality popularni i da li je tvoj utisak da se danas najviše gledaju. Oni su jako popularni na našu veliku žalost, ali ja smatram da je to od pamtiveka bilo. Ljudi su uvek hteli da vide šta se dešava u tuđem dvorištu i onda komšije crkne krava, kako kažu. I sad im je to dato, da li tako? Tako da mislim da je to u ljudskoj prirodi prosto i to je nešto, ne mislim da je to kulturološki problem naše zemlje, mislim da je to prosto sve iz sveta jer je to nama našlo sa zapada, jel tako, počeši od Kim Kardashian koja to radi i mislim i gomila i reality show koji postoje tamo, mislim mi samo kaskamo za njima, jel tako? Preuzeli smo model. Preuzeli smo i mislim da 90% ljudi koji to uopšte prati su penzioneri, ljudi koji nemaju šta da rade i koji sede kući i prosto se zanimaju, eto, da se ne bi zanimali svojom komšini, oni će da pogledaju, eto, pa... Neku poznatu ličnost, jel da? Da, da. A tvoje generacije koliko prati, evo? Pa, evo, prijatelji, moji prijatelji lično, oni sa kojima se ja družim, ne prati niko. Prate noću, verovatno. Evo, lepo je Neša rekao da izostaje u društvu. Da, da, da. Neće, nesanice. Da, da, da. S tim što ja stvarno nikada, evo, nikada na našim kafama, ručkovima ne diskutujemo o tome. Kluba jednom spomenuti. E, ali sljedeće pitanje sada, sigurno imate nekog koga poznajete u vašem okruženju koji je ušao u neki reality, pa to koga poznaješ privatno i ono što vidiš možda na televiziji, da li ima tu razlike, šta uradi to od čoveka? Pa, joj, ja sam, kad je moja baka pratila, kad je počela Farma, ja sam onda to gledala jer je moj prijatelj jedan ušao. I pa ja mislim da oni namjerno tamo prave budale od sebe da bi ostali što duže i da bi zaradili što više para. Mislim, nije mi logično, ništa drugo mi nije logično.
prosto kao da neko namerno tamo izigrao budalu da bude zanimljiv, da bi neko glasao za njega. Jer prosto ne ide mi u glavu da postoje takvi ljudi. Da. Mislim, to je onda poražavajuće za ljudski rod. Imam još jedno objašnjenje, vrlo je jednostavno, zašto neki ljudi to gledaju pomno i stalno. Moj kum je u Nišu, udovac je čovjek, jer kad kume, šta gledaš, gledaš utak? Ne, bre, gledam, ne, Parove. Pa kako možeš? Kako ti objasnim? Oni mi prave društvo. Pazi, vrlo zanimljivo. Ja sam sam kući. Ako pustim bilo koji drugi format, to je film, to je nešto, ne mogu, ne možemo da... Neće pričaju sa mnom. Neće. Ovako on psuje, on se svađa sa njima i sam je čovek kuće, mogu da kažem da ima toliko mnogo takvih ljudi koji to gledaju, maltene, i oni su u realityu, i oni saučestvuju sa njim. Mi smo tako reklamu sa mnom. Kad počne dnevnik, dobrovečer, kaže dobrovečer. To je to. Ne mogu da gledam film, kaže to mi dosadno, pa onda odem da prekinem, da odem do WC-a, vratim se, ne znam šta je. Ovde sam stalno sa njima. I mrzim ovoga, a ovoga volim. I druga stvar, znate li da smo mi sebi već stvorili neku vrstu privatnog realitija u našem životu, bar ja jesam u svom životu. Ja imam dve ćerke koje su na dva kraja grada. Beograd je veliki grad, pa ne moram stalno da se srećemo zdravo tata, deda i ostalo šta je. Oni su uključili, ja sam naredio da svi uključimo Skype u isto vreme i Skype je 24 sata uključen. I povremeno ja kad pogledam na ekranu, prođemo i uvijek, zdravo deda. To je reality koji niko do sad nije verovatno shvatio kao reality, nego jednostavno sam sad ja shvatio da ja imam reality, jer imam tri kamere, 24 sata uključene, ja tačno znam. Normalno nisu u nekim intimnim prostorijama tamo, nego su tamo gdje su gledali sobe. Gdje prođu i kažu, zdravo, šta ima novo, ili mi kaže nešto čerka, ili unuk kaže ovo, bio sam danas na času i tako dalje. I to je već neka vrsta realitija. Verovatno smo mi to preuzeli od toga što se... To je ovo novo postmoderno društvo. Već oficijalno. Nastavljamo ovaj naš razgovor i da bi bilo i dalje veselo i zanimljivo. Spremili smo za vas neka pitanja. Evo, izvolite, podelite, molim vas, i ovdje sa moje desne strane. Evo, Zorana i vama. Prvo vidite ovo prvo pitanje, to su zapravo šaljiva pitanja, evo s ove strane. Šaljiva pitanja koja nemaju odgovor, a vi morate smisliti neki zanimljiv za naše drage gledalce. I ne znam da li je neko možda pročitao ili je spreman. Evo, Suzana, da li... Kaže, koje je boje štruf kada ga daviš? Što inače plave, kakav je kad nema... Štrufovi su plavi. Da. Pa znači, pomodri u svakom slučaju. Znači, postane još zagasiti. I kako ptice ne padnu sa drveta kada spavaju? Pa to se i ja pitam. Mora da ih neki pridržavaju se nekako. Pomoć prijatelja imaju, jel? Da, možda paukova mreža pomaže ili tako nešto. Dobro, sljedeće. Evo, Nikolina, ali možda... A šta je ovo pozadnje? Postat ćemo drugo. A to su kao ozbiljna pitanja. Ozbiljna pitanja, da. Gdje stoji vjetar kada ne duva? U kutu. Daj nešto romantično, gdje li je? Čeka, jeli? U nekom kreću. Dobro, sljedeće. Šta je ovo? Koliko je 3 puta po 5, 6 puta? 3 puta po 5, 6 puta? Što misliš? Koliko bi to bilo puta? 3 puta 5 je 15, 3 puta 6, 18, eto to je moj odgovor. I sprojite to, sprojite i suma je negde, jel? Da. Dobro, Jovana, tvoje pitanje. Koja je prosječna brzina miša kada ga juri gladna mačka? Pa ne postoji brzina, već je u... Već je u mački, ja mislim, da. Šta radite kad ništa ne radite? Pa kuliram, ništa ne radite. Irena, pitanja koja su vama pala? Ja ne vidim bez naočara, ali ja mogu da ti odgovorim nešto drugo. Evo, zato. Ne, to je pogrešan dio. Hoćeš da ti pročitam, to mi je posao. Ne imam naočara, nažalost. Mogu ti kažem nešto drugo, pošto je danas nedelja i vrlo je sumoran dan, ja moram da pozovem sve drage dame da posete moj novi štand u Delta City-u. Ja sam započela jednu novu kolekciju, to je tekstilna kolekcija, namenjena mladima, a i svim damama koje se osjećaju tako. Prema tome, evo, izvolite, odmah po završetku emisije lepo ručite. U Delta, u Delti? U Delti, u prizemlju. Jer to je sada neki trend da čak i vrhunski dizajneri otvaraju svoje štandove čak u supermarketima. Na taj način mi hoćemo da eliminišemo jednu vrstu elitizma, znači da sad eto,
određeni sloj ulazi u naše radnje i za Boga to nije za običnog smrtnika. Daleko od toga, ja sam na taj način htjela da približim svoju modu svima i da to bude dostupno apsolutno svakoj vrsti populacije, jer ne mislim da je dobro biti u ovo današnje vrijeme u 21. veku elitistički nastroj. Ja mislim da si super izbjegla pitanje. Ali ja ne vidim stvarno. Pa onda idemo svi. Da. Idemo svi, idemo piće. Tako. Da. Evo, pozvani smo svi. Evo, Tanja će nam odgovoriti. Šta treba na sva četiri? Ili... Evo, za početak sa prve stranice pitanja, ali koje nemaju odgovor. Zašto je reč skraćenica tako dugačka? Zato što ima višak slova i zato što po prirodi stvari je izvedenica od reči kratko. I onda se produžila, tako. Dobro, sledeći. Čim je izvedena iz nečega, morali smo da je dodamo nastavak. I da zakomplikujemo. Ali evo sad vidim, nismo zakomplikovali, ja sad vidim da je rodna ravnopravnost vrlo važna, tako da ćemo sada imati skraćenika i skraćenicu, imat ćemo epidemiologa i epidemiološkinju, što sam ja, na primjer, imala juče u dnevniku. To su novi momenti, dobro. Da, pa kako da ne. Tako da skraćenica... Sve je to u redu. Kako li se zove muškog roda skraćena reč? Skraćenak. Skraćenak. Skraćenik. Skraćenik. Dobro, to je već nešto. Ja bih rekla da je to već nešto drugo. Nećemo dalje onda u to sledeće pitanje. Pa ja stvarno nemam ništa protiv. Volim da jedem, ali nikad u životu nisam hranila prase. Sa omega-3 mastima, ja? Da, hoće li imati više omega-3 masti. Ne znam što da kažem, osim da obožam da jedem leba masti, a lebe papir. Pa sad verovatno sam... Pras. To. Tako da ne znam, evo, ne znam. Da li prase voli da jedete? Da li bi prase uopšte jelo lozu? Da li možemo udovoljiti? Ne znam. Filozofski da pristupimo to. Da, evo, ja ne znam. Prase jede sve. Sljedeća stranica je pitanje. Evo, Zorane i vi, da, odgovorite. Na čemu stoji nebo? Pa na plavoj boji. Najradije na plavoj. A, to ste i romantično odgovorili. Zašto je glupo pitanje glupo? Pa zato što je glupo postavljeno. Dobro, okrenite odmah stranicu i ovo je moment istine. Kada trebate iskreno da nam odgovorite na pitanje koje smo pripremili za vas, evo svako je slučajno dobio svoj par pitanja. Evo, Zorana, možemo da počnemo od vas. Da li vam je neko nekada slomio srce? Pa naravno da mi je slomio, samo što ja to sebi nisam htjela da priznam. Ali često puta je bilo slomljeno, ali brzo se oporavi, to je moja sreća. Čim je muškarac može da vas osvoji odmah, osmehom i nekim dobrim vicima. Oni muškarci koji mogu da me zasmejaju. A, duhovitost, dobro. Suzana, red je na vas da budete iskreni. Da li verujete u ljubav na prvi pogled i šta je po vama ljubav na prvi pogled? Šta je ljubav na prvi pogled? To je udarac struje, udarac sudbine, prve ljubavi mogu biti čarobne, mogu biti jake, ali mislim, to je ne prve ljubavi, nego ljubav na prvi pogled, ali obično traju do drugog pogleda. Kad malo ono, progledaš ko mače, pa kažeš šta je sad ovo? A sada sam ja videla to. A sada je ljubav na prvi pogled kad vidiš dobar montan kod Irene. A kod Irene to je ljubav pala odmah. To je prvi pogled. To je ljubav za uvek. To je ljubav za uvek. Ja čim njenu etiketu vidim njenu. Eto, ljubav na prvi pogled. Onako skače pritisak, jel? Ne, ja se odmah zaljubim i na logo. Dobro, drugo pitanje. Šta vam se najviše dopada kod vašeg sadašnjeg partnera fizički? Da li ćete nam otkriti to sada? Da, sad svi uvo smo se pretvorili. Nadam se da se ovo ne gleda. To je bio odgovor. E pa, znaš šta, on, kad sam ga upoznala, on se mi uopšte fizički nije dopadao. Ali uopšte. Ajte, Suzana, molim vas, lepi čovjek. Međutim, osvojio me nekim drugim čarima, ljubaznošću, širinom, duhovitošću, kavaljer je veliki, zna da naruči vino, zna da naruči sve, zna da ti organizuje putovanje. Kako ste počeli, jeste nadam da gleda ovo sada, upravo snima. Da, ima stav i nije lako sa njim, ali fizički nešto, nekad mi se učini, kažem, pa što su godin broj ovaj moj Simeon? A nekad, onako. Mislim da to, to prosto nije ni važno. I meni nikada nije bio važan taj fizički izgled,
I uvek bi prevagnulo nešto drugo ili treće. Nešto što vreba u zasedi, neka fina provokacija, neki fini izazov. Prosto, to je prvi odgovor, koji ima veze sa temom. A jel? Evo ga, prvi odgovor koji ima veze sa temom. Ali koliko puta sam sama saprala kad vidi zgodnog muškarca i kaže, jao, Šulcova. Sad moje pogleda. Sad, pošto sam već žena, jel, u godinama. Nemojte tako. Pa pazi, gledam i ja ove mlade momke. Ali onda, pazi, šta sam smislila. Smislila sam ovako. Kaže, jao, deca, što sam videla momka. Za vas. Evo, za tebe, Natalija. Ima neki na Instagramu ili na fejsu, ne znam, pa nude prijateljstvo. Jao, Bože, što ima lepih muškaraca. I sad ti mladi, ja kažem, Natalija, našla sam ti dečka, dođi da vidiš. Ona samo prevrne očima i nada dođe. Kaže, mama, ti stvarno, stvarno preteruješ. Tako da, fizički izgled, tja. Pa dobro, što je tada rekla, lepota je u oku posmatrača. Tako je, da. Imaju glavi nešto i u duši. Tako je. Evo i Nikolina i Jovana, samo da nam budu iskrena na pitanje. Oko svašta vidim. Tako je. Ajde, izvoli Nikolina, molim te. Da li više volite fine tipove ili opasne mačo frajere? Mislim, volim jednog čovjeka sad, ne znam. Pa on je fin. Ne znaš kako bi ga svrstala, jel? Pa ne, mislim, meni taj fizički izgled... Fizički izgled nije presudna stvar. Definitivno mi je najbitnije, kao što sam već na početku rekla, ja mnogo volim da sam voljena i nekako volim taj zagrljaj i da se osjećam nekom bitnom u životu. Prosto to je meni nekako najvažnije. Zaslužila si aplauz, bravo! Otko znam, mislim, ja sam tako što se tiče i prijateljstva i generalno dobro. Generalno takva sam. Mnogo volim. Mene ljubav pokreće. Bez toga sam nekom... Sve nas pokreće ljubav. Skorpija? Strelac. Strelac, to je isto ovo. Si kraj tamo, jel? Koji se daći? 15. A dobro, svi ovdje budu voljeni. Ja sam 22. I sljedeće pitanje? A pa mislim, ja govorim iskreno. I da li postoji nešto što ste u ljubavi uradili, a da se kajete? Iskreno, ja volim svoje greške. Nisam uvijek napravila dobre procjene, ali volim svoje greške i nekajem se zbog njih i one su mi nekako škola i ponosna sam. Na njih, dobro. I učimo i svoje greške. Definitivno. Još Jovana, da bude iskrena sa nama. Koji deo tela kod muškarca primetite odmah i šta vam skače pažnju? E sad svi gledamo u Jovanu. Pa ja primetim nekako uvek ruke, lice, zube, oči. Nekom je lice jako važno. Pa visina, pošto si visoka? Pa, naravno, mislim, dobro i visina, neko deo tela ste rekli, prvenstveno ovaj sad. Neko gledam oči, gledalo duše, ne znam. Mislim, sve mi je jako važno. Najviše lice i ruke. Dobro, i sljedeće pitanje? Šta je najveća greška koju je neki muškarac napravio kada ste vi u pitanju? Pa kad mi je kao čoveka, čovek čoveka to. Ili neke sitnice koje ja to ne mogu da uopšte dobrosti. Sitnice. Hvala vam, drage dame, što ste bile iskrene. Ovaj razgovor nekako privodimo kraju. Ste odgovorile na iskrena pitanja? Ne. Izvinite, molim vas, ja sam se zanela o moju priču i odgovorite. A baš si želela i ovako iskreno sad ti pročitam. Kaže, mislite li da se dobro ljubite? Da. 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 Da i sve, jasno. Kraljica. Čekaj, nismo čuli. Da aplauza se nije čuo drugi odgovor. Čekaj, rekla je sve. Šta muškarci najviše vole kod vas? Šta muškarci najviše vole kod vas? Sve. Ovo su naočare za daljinu ovdje da mi držiš. Eta, šta muškarci... Tu da mi držiš, šta? Predržim ih. Tanja, izvoli. Čite svoje pitanje. Kaže, da li biste oprostili prevaru? Kome? Kome? Mužu. Sebi ili... Da. Kako ne? Pa kako ne? Pa što? Pa što je to? Sve drugom? Pa kakva pitanja, takvi odgovori. Odmeravate li muškarca, pa ste sad ovo, ovo je sad vrlo filozofski. Odmeravate li muškarca koji vam priđe zapeta, nakon toga ode od vas, u zagradi, ide znači nastavak. U smislu da vidite ono što niste vidjeli na njemu dok ste razgovarali. Taj ako je pošao od mene, uopšte ne želim da ga gledam. Vidi kao što Suzana reče, mene kad udari ta struja ne vidim ništa. Da li ima plave, zeleno oči, nema pojma. Ne, nego, mislim, prvo ne odmeravam muškarce, jer ne vidim uopšte razloga što bi ja odmeravala muškarce, ne znam šta, čemu to služi. Mogu da odmeravam u smislu sad, evo, da imamo sad ovdje da nam izdefiluju njih petorica, šestorica, pa da mi nešto komentarišemo i da mi je to zadatak. Da odmerim pa da nešto upor, ne znam šta, zašto bi odmeravala muškarce, koji mi priđu.
ajde, okej, a nakon toga ode od mene i onda da se još bavim njim. Ne. To već nije. Ne, zaista ne primećujem ništa na tom koji je prišao. Ko je otišao, otišao. Da, doviđenje, jel da? Baš ništa na njemu ne primećujem. Dobro, Tanja je bila vrlo ovako. Lažem, na jednom sam, ali tad u jedno vreme uopšte nisam primećivala, sad ima stvarno bre užasno veliku glavu. Mi? Čelo neko oko veliko. Mi ne odmeravamo. Ali ne. Nećemo ulaziti onda u detalje. E, pa da, ćutite bolje. Nekako ovaj razgovor privodimo kraju i ja bih nekako želela da pošaljemo neku poruku muškarcima da treba da se bave svojim damama i da treba da se bave svojim lepšim polovinama i da treba da ih drže kao malo vode na dlanu, ali nekako živimo u društvu kada to muškarci ipak rade da ih nazivaju papučanima. Pa sad da uverite muškarce da ipak trebaju da vole svoje dame, da vode računa o njima, jer će onda i njima biti lepše i da nikako zbog toga nisu papučari. Pa da li neko ima spreman odgovor na to kako? Onaj ko vole odmah u startu. Dobro. Papučar uopšte nije niti faca, niti šmeker, niti onaj ko voli, udovoljava i pruža ljubav, emociju i sigurnost svojoj dami. Papučar je neko ko, da sam htela da se udam za sobstvenu neudatu tetku, to bi uradila. Eto, to je papučar. Znači, papučar je neko ko zaista nema ni kvalitet muškarca. Pa ne znam kako drugačije da navedem koji primjer, ali želim nikog da uvredim. Po prirodi stvari, ja i da imam neudatu tetku, volela bi su tetke. Nemam neudatu tetku uopšte, Bogu hvala. Moje tetke su sve giga mega par excellence zabavne žene. Osađala si se s tetkom. Nisam, znaš kakvi su mi? Jo, ekstra. Ali Tanja, nekako sad kad muškarci izađu u grad i ona devojka ga pozove, ajde sad se vrati kući, 12 će stati, odmah krene prozivka, evo postao je papučar, krenuo je kući. Što bi govorila Amerika? Kao prvo, verovatno... Znači, njegov problem. Tako je. Kao drugo, ako je pošao kući, prvo to društvo treba se zapita na šta je pošao, u krajnjem slučaju ako je društvo šmekersko, znači na šta je pošao i tamo mu je dobro i super. I šta je tu problem? Hoću da kažem, definicija papučara uopšte ne podrazumeva ovaj tip kvalitetnog muškarca koji smo mi danas pokušali da... Mnogo idealizujemo te muškarce. Pa jes, vrlo stvarno. Znaš što, ja uopšte i ne znam šta bi tačno značila ta definicija papučara. Ja lično jako volim muškarca u papučama. Isto, bravo, eto, bravo. Kad vidim da neko hoda po kući bos, to je meni tako nešto, prvo neki pijeski, drugo prosto i tako dalje. Ovaj muškarac u papučama kod kuće, to je jedan elegantan muškarac. Da. Dobar pullover. Papuče sa vezom. Da. Ne mora da bude samo porodičnim grbom, jel? Ali da ne susana. Drugo, sve u život je dvosmerna ulica. Koliko daš, toliko dobiješ i obrnuto. Ne, zato ja i kažem, mislim da definicija papučara uopšte nije to. Da. Ali to je zanimljivo pričati o tome. Papučar valjda se boji žene. Ili radi sve ono što mu žena kaže. Ne znam nikako. Pa dobro, to je treba. Jednostavno, jedan izraz koji smo mi izmislili i ne znam ko je izmislio papučar. Ako muškarac odlazi kod svoje žene ili trče za njom, znači da on voli tu ženu i da on njemu ona odgovara. To nema nikakve veze da neko bude papučar ili muškarac koji će da obriše kuhinju, da usisa, on po meni nije papučar. Svaka čast. Podelili su svoje uloge u zajedničkom životu i meni je to apsolutno sve okej, tako da mi ćemo sada da svedemo papučara na muškarca koji voli da nosi papuče i završeno. I da kažemo mamama koji imaju sinove da vas pitavaju, tako da poštuju i cene dame. Ireni ima ćerku, Tanja ćerke, Suzana također, Ninja ćerke, a Nikolina ima sina. Da li ćeš ga vaspitavati da poštuje žene? Pa definitivno, ja ga već otkad znam za sebe nekako, prosto želim da ima taj odnos da poštuje prvo mene pa sve ostalo. Meni je jako degutantno o tome i glupovo pričati kada vidim kako se danas muškarci odnose prema ženama. A kako se odnose? Pa dosta muškaraca ima da su nasilni. Danas je po svim statistikama koje su rađene normalno da muškarac ošamari ženu, da prosto nekako da je vređa, da je naravno nije to tema, ali prosto mislim da nema ništa ljepše kada muškarac, bez obzira koliko godina ima, ima manire. I da bude zaštitnik. I to sve ide iz kuće. Vi možete dete da vas pitavate ne znam kako, ako mu niste primer u onome što očekujete od njega. Znači moramo biti primer. Pa definitivno, na to se
normalno. Da se to i odnosi. Jovana nam je još ostala dužna na odgovor za ovaj papučar. Muškarac koji voli svoju ženu, devojku, on će sve da uradi za nju. I tako isto i žena za muškarca. I to je ljubav. Obostrana ljubav da voliš i da budeš voljen. Nije dovoljno samo da mi volimo. I kad smo spremni da volimo i kad smo zadovoljni s ovom, dolazi pravi muškarac u životu ili prava osoba već koja isto želi ljubav da pruži. A neka mi hoćemo samo ljubav, onda uvijek ne dođu neki muškarci koji su gladni ljubavi. A mogu da pitam ja nešto? Pitajte. Ako sada su ti muškarci, ti muškarci papučari, jer onda i žene koje sve čini muškarcima su papučarke, kako bi njih onda nazvali? Pa to smo sad ovaj... Ali to je potpuno glupo. Pa papučarke. Pa papučarke. Papučari i papučarke, pošto sad sve je ove dvostavke. Tako da, u svih kući nosimo papučarke. Irena, kakav je vaš stav o papučarima danas? Divno. To je, tako je Irena. Trebaju svi biti kući. Ako su od prave kože i krzna? Ja prebrzo ću. On je sa krzom, jel da? Ne, pa ne znam, mislim, ljudi, vi... Papučar, pa ne... Ja slažem se, znaš, što to znači papučar? To je meni potpuno... sumanuta reč. U stvari, možda i postoje, ali onda nije problem u tim muškarcima, nego problem u ženama koje biraju tako neke koje mogu da nazovu papučarima. Ja ne znam šta to znači, mislim, a u svetu postoje mnogo udarenih ljudi. A ima tu malo, znaš, i želje za dominacijom. U svakoj vezi i poslovno i privatno i prijateljstvo i seksualno i neko dominira. Sve opušteno, nema uduživanja. Idemo kod Irene da poručimo papuče sa krznima. Ali da vam se slažu zone bunde od nerca. Normalno, normalno. Ja već kod Morgana imam Irene dosta kreacije ovaj. Koja je vrlo rada nosić, ili da? I mi ćemo, znači, evo, emisiju privodimo kraju. I pa zato imamo rešenje, idemo sada u tržni centar, odmah posle ove emisije. A da, pošli smo. Drage dame, da. Drage dame, bile ste inspirativne, zanimljive. Nadam se i da smo nešto naučile muškarce danas. Hvala vam puno na učešću u emisiji Naša nedelja. Dragi gledalci, odmah posle emisije u tržni centar idemo kod Irene. Hvala ti mnogo. Hvala vam, dragi moji, još jednom i do vidjenja. I pokazale smo koliko smo sve različite. Izuzetno, izuzetno. Pa i ti onda ovu dovoljiš. Tome jesu što je.